Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je profesor dr. Milan Brdar, filozof, profesor univerziteta u penziji i naš dragi gost. Profesore Brdar, dobro nam došlo. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, na dan kada ovo snimamo, gledaoci će kasnije gledati ovu emisiju u odnosu na današnji dan, a u pitanju je 29. novembar 2022. Dakle, samo to 29. novembar para uši, jer to je bilo nešto što se gotovo pola veka ovde obeležavalo kao najveći praznik u zemlji pored Božića, Vaskrsa, pa čak i nove godine, 29. novembar je imao posebno mesto u našim životima, a s druge strane, po tome se i merilo vreme i sve ostalo. Danas je ostalo verovatno sećanje na to, a vi ćete reći da li nešto više od toga u našem narodu, i da samo napomenemo, evo, kogod se vozi nekim selima po Vojvodini najviše, u svakom selu i dalje imate glavnu ulicu 29. novembra, JNA, Maršala Tita i tako dalje. Da, je normalno, treba biti veran svojoj tradiciji, samo što pitanje čija je to tradicija. 29. novembar, eto, pominje se i dan danas. Pa ima razloga da se pominje, ali te razloga nikako da čujemo. Inače se to slavilo kao i sve živo što se slavi. Srbi vole mnogo da slave, pa su i slave pretvorili u terevenke, zaboravljajući, odavno su zaboravili koji je smisao slave kao takve, pa nisu u stanju da se uzdrže na posljednji dan, jedan jedini dan. Ali dok se slavio 29. novembar, nije se slavio Božić i Uskrs javno, slavio se privatno, u ilegali. Ne priča ko šta hoće, ali to je bilo tako. Danas imamo ljude koji pričaju maltene da nije tačno da je Tito bio protiv crkve, nije tačno da su gledali ko ide u crkvu, moglo je slobodno da se ide, to što Srbi nisu išli, pa evo ne idu ni danas, šta sad? To su gnusne laži, naravno. Mogao je da slavi onaj koji je bio beznačajan u državi. A ko je bio značajan? Svako ko je bio u državnoj službi, bilo kakve vrste. Pred crkvom su sedeli žbiri kao što su žbiri sedeli u kafanama. I imali su jednog do dva žbira za svaku kafanu koji su osluškivali šta se priča u kafani. I sad ja kao žbirina moram da znam kako se ti zoveš. Ja sam čuo šta si ti rekao, ispričao si vic o Titu i šta ti ja znam. Setio sam, znam, zapamtio sam ti lik, lako ćemo ustanoviti kako se zoveš, nije problem. Dakle, žbir je sedeo pred crkom, naročito na te crkvene praznike i evidentirao ko ulazi. Onaj ko je bio, a u svakom mestu je to važilo, ko je bio u nekoj državnoj službi, ne da je Bože da je bio policajac ili oficira ušao u crkvu. Nemoj meni da pričaju ništa. Ja kažem, o socijalizmu može da priča danas samo onaj ko ima kao ja 70 godina. Svi ostali, ako imaju i malo morala, mogu samo da ćute i da slušaju. Nema razgovora. A da meni neko, danas 50-godišnjak, drži lekcije. Pa deset ti bio pre 40 godina, lafe, pa piškija si u pesak još uvek, ništa nisi znao. A ja sam pre 40 godina bio student, sve video, na koži osjećao. Dakle, slavio se praznik, koji je to praznik, kuku majko? Onaj Hohštapler priređuje scenu zasedanja Avnoja, gde oduzima vlast dinastiji Karađorđevića, proglašava republiku u državi koje nema, a on je van nje,
jer Srbije nema de facto. A on je van nje tamo u nekim bosanskim gudurama, de facto u NDH zid, dakle. I on je sada faktor koji oduzima sve prerogative dinastiji Karađorđevića i proglašava republiku, a na tom takozvanom zasedanju nigde nema predstavnika Srbije. Šatro, javili su im da dođu, ali oni jadni eto nisu stigli. Partija Srbije ne postoji tada. Komunistička partija Srbije je osnovana tek 45. godine. Od nekih titoističkih podguznih muva, Pera Stambolić, Ranković i kompanija. Koji znam. Falsifikovana fotografija koja se vrtala decenijama, u prvom redu sedi Josip Broz u fotelji, negde su našli neku fotelju pa mu doneli, Moša Pijade pored njega, a s druge strane su izbrisali lik ustaškog oficira i zaslanika koji sedi na zasedanju Avnoja. Dakle, ustaša sedi. Da Tito sarađuje s ustašama, otkad je proteran iz Užica, proterali su ga Nemci, i uzalud izginuli momci na Kadinjači, braneći njegov odlazak, ne znajući jadni koga su branili, budućeg dželata Srbije. Od tada, pa do 1944. godine, do njegovog bekstva iz Drvara, on je na teritoriji Dehazije u Bosni. On pravi zasedanje Avnoja, prvo zasedanje u Bihaću. To je Dehazije isto, jel? Drugo zasedanje u Jajcu. Na ovom zasedanju u Bihaću Moša Pijade kaže, Moša Pijade koji je bio preispoljno komunističko đubre i dželat, koji je posle rata maltretirao nevine jadne novinarčiće početnike u politici, i da je stigo, on na tom zasedanju u Bihaću kaže, poruka je ova, kogod nešto ima, nikad neće biti uz nas, komunisti. Moramo da napravimo od naroda siromašnu rulju, da im sve oduzmemo da bi bili uz nas. Jer onaj ko bilo šta ima, uz komunizam biti nikad neće. Što je istina? To je istina. I zašto je seljak stradao u vreme komunizma i, što bi rekli Crnogorci, jebali su mu oca sa svih strana, tih 40 godina vladavine, zato što je seljak samostalan. Samostalan čovjek, teško da će tek tako stati na bilo čiju stranu. I oni su to znali i trebalo ga je slomiti, naopštiti od njega stvarno proletera, jer proletar je onaj koji nema ništa. Koji je gole guzice. To je proletar. A ne radnik koji radi u fabrici, što su marksisti pričali, a koji ipak nešto ima, jel? Na kraju kraja ima nešto kuće, ženu, decu, zbog kojih ne može da bude avanturista kao što je mogao da bude Josip Broz i ta kompanija njegova. Oni su čisti avanturisti bili. Jer šta je Brozu bilo? On se ženio nekoliko puta, njemu nije bilo ništa da ostavi ženu i decu. Što da bi, aj, nema veze. Dakle, ovaj kaže, moramo da pretvorimo narod u rulju da bi bili uz nas. Treće, to drugo zasedanje Avnoja formira se kao neka republika koju ni na nebu, ni na zemlji, jer on u stvari je jedan odmetnik koga tačno je Nemci ganjaju po Bosni i zato su mu priređivali one ofanzive koje nisu nikakvi herojski poduhvat, jer nije on jedno začeo. On je u stvari begunac neprekidno, a onda su nam te ofanzive prikazivali kao njegova herojska dela. Laži neviđene. I ovaj... Dakle, formira državu i računa se, zašto je 29. novembar, zato što je njegova republika počela od tada. To je inače izuzetno gnusan potez za badanje noža u leđa, a on je to naučio iz lenjinističke prakse, kao komunista kominternovski, jer je bio u Moskvi službenik kominterne, jer je Lenin uveo tu praksu za badanje noža u leđa, kad je državi najteže, skočiš, zabodeš nož u leđa, te uzmaš vlast. To je Lenin radio u sred rata, Prvog svjetskog rata, kada ruska država posrće,
od ratnih napora s jedne strane, s druge strane od činjenice da je privremena vlada koja je nasledila cara Nikolaja posle abdikacije marta 17. prepuna engleskih špijuna na čelu sa Kerenskim, koji je bio engleski plaćenik i koji je, kad je Lenin došao na vlast, pobegao u Englesku i tamo i umro. Znači, njihov čovjek je bio. Ali ne samo on. Privremena vlada su činili većinom engleski plaćenici. Oni su doneli tako idiotsko zakonodavstvo da to ne može ni da se prepriča bez šokiranja, koje je dotuklo državu i Leninu otvorilo vrata da uzme vlast. A ovaj je, naravno, hteo vlast odmah, već u junu, julu 17. godine, tom logikom zabadanja noža u leđa. I on je naučio komuniste, sve komuniste u celom svetu. Mislim, naučio, kad kažemo naučio, preuzeli su taj recept. Pa kaže, najbolja prilika za uzimanje vlasti je kad je u državi najteže, što gore, to bolje za nas. I, naravno, na kraju ćemo zapasti nož u leđa, ako je potrebno, i rođenom bratu, samo da se dograbimo vlasti da bi zavodili komunizam. To je išlo doslovno do zabadanja noža leđa u bratu. Evo, na primjer, ovaj Tempo je izdao rođenog brata da dokaže komunističku vernost, a profesor Ljuba Tadić ima posvetu na jednoj svojoj knjizi Petorici braće od Stričeva. Petorici braće. Najstariji je dobio naređenje od komunista u sred rata da ubije rođenog strica. Ili oca, tako nešto. On je odbio. Dakle, oni su tražili... Kakvi su bili komunisti u vreme rata? To se ništa nije znalo. Kakvi su bili prvi 10 godina kad došli nas? To se ništa nije znalo. Treba shvatiti. Kakvi su to bili zlotvori za vreme rata? Kakvi su bili prvi 10 godina sa Golim otokom i ostalim? Oni su u toku rata tebi postavljali ispit najteže vrste, a to je da ubiješ nekog svog da dokažeš vernost da si naš. Kaže da je Jovanka Broz ubila nekog svog da dokaže vernost, Tempo je izdao rođenog brata, a ovaj slučaj je Ljube Tadića i njegove te braće, Petorica, oni su svi streljani, komunisti su i sve streljani, jer su svi Petorica odbili. Kad je ovaj odbio, oni su išli na drugog, trećeg, četvrtog, petog. Svi su odbili. I komunisti su ih streljali. Izgleda je zapanjujuće kako je Ljuba Tadić kao profesor kasnije mogao da bude s komunistima s obzirom šta su uradili njegovoj porodici. Strašno. A došao je na filozofski fakultet iz Sarajeva kao oficir KOS-a, kontraobaveštajne službe. I oni su bili svi, Mihajlo Marković i ostali, svi su oni bili verne sluge Tita i partije. I to su i ostali, nisu bili Titove sluge, ali su ostali sluge partije i te velike ideje koja je velika po tome što je izazvala ogromne žrtve, najveće u istoriji savremenoj, odnosno modernoj, jer od komunizma je stradalo od Jadrana do Japana najmanje, po najmanjim računicama, oko 100 miliona ljudi. E sad to se ne pominje kao zločin. U istoriji slove kao zločinci jedino nacisti. Komunizam i zločin su razdvojeni. Odavno. I zato gleda zapanjujuće je kada čovjek sluša priče koje ja pričam. Jer u svakom mestu, za vreme rata već kada su dolazili i navodno oslobađali mesta, odmah su streljali najviđanije ljude. Odmah. Tako su se proslavili Užicu i napravili Užičku republiku i su postreljali viđene ljude Užičke i proglasili Bolševičku republiku dok nisu došli Nemci i oterali ga. Jer on je sa svojom vojskom bio slab, a u stvari nije vodio ni jednu ozbiljnu bitku. I ja kažem, gde su naši istoričari, neka nam pokažu koju ozbiljnu bitku je on vodio, a da je on pokrenuo, a da je bežao od Nemaca. Pustite ofanzive. 7 ofanziva. Pustite to, pobogu. Ja ne znam za to. Ali neka me poduče. Dakle, tako su oni radili. Posle rata su napravili pomor po Srbiji. Ni dan danas se ne zna koliko su postreljali, između 100 i 150 hiljada. To su likvidirani, odnosno streljani, sve ozbiljni ljudi za koje su znali da nikad neće biti s njima. Znači, lekari, inženjeri, advokati, industrijalci, trgovci,
Naročito oni koji su nešto imali, tako su od ovih bezgaćani u komunističkim redovima gledali njihove kuće da zgrabe i ostalo. Niko ne spori da je među partizanima bilo poštenih, iskrenih ljudi koji su odlazili da se bore za oslobođenje zemlje, naročito u onim krajima u Bosni i Hrvatskoj koji su mislili da će se boriti za odbranu svoje nejači. To niko ne osporava. Dakle, to su sve prevareni ljudi bili u stvari, zato što je ovaj njih motao u okviru svoje priče, jer on je vodio samo građanski rat. Na Neretvi imam svedočanstvo jedne bake, koja je bila u jedinici Koče Popovića, ona svedoči sada pred smrt da je Tito poslao Koču da pregovara s Nemcima, da pređu onaj most na Neretvi čuveni, da ne pucaju Nemci na partizane, zato što ide da uništi četnike. Jer su i četnici bili tu na Neretvi. A zašto da uništi četnike? To je 43. godina, pad Italije. Saveznici razmišljaju gde da se iskrcaju, da li u Italiji ili na Jadranskoj obali. I javljaju Titu da postoji mogućnost da se iskrcaju kod nas. Ovaj je ni pet ni šest odgovorio, ako dođete pucat ćemo na vas. Zašto bi vam pucao? Zato se plaši, ako dođu spojit će se s četnicima, onda nema od njegovog plana uzimanja vlasti ništa. Jer on ne vodi rat. To je ordinarna laž da je on vodio narodno-oslobodilačku borbu. On vodi građanski rat za otimanje vlasti. Jer komunisti, to treba shvatiti, između dva rata, svoju državu ne vide kao svoju. Vide je kao svoju jedino ako uzmu vlast. I on preti i Neretva prilika da on uništi četnike računajući onda ako ovi dođu, neće imati s kim da se spoje. Jer tada je još uvijek Draža Mihajlović popularan kod saveznika, a sve se završilo, zna se kako, Engleđe su naštimovali Tita i naterali mladog Petra da se odrekne i da on pozove četnike da se stavio pod Titovu komandu, što je rezultovalo masovnim samoubistvom jugoslovenskih oficira. Dakle, to je to. Šta da se kaže? S obzirom da je to sve klimavo i tako, nema nikakvog pokrića ozbiljnog. Bilo je vreme odavno, ovih 40 godina, da se s te odluke Avnoja opozovu. Da se to sve poništi, da ti status quo ante rem da se uspostavi i naravno onda se otvori pitanje dinastije, što ne znači da bi možda ona bila i ustoličena, nego jednostavno referendumom da se narod izjasni. Ukoliko smo sposobni da raskrstimo sa tim gnusnim komunističkim nasljeđem, jer treba voditi računa o tome što niko nikada nije razmišljao ranije, da je to ipak jedan austrougarski kaplar koji je ratovao na Ceru i da i on, kao i mnogi, sanja osvetu Srbima zbog Prvog svjetskog rata, što mu se ukazalo prilike ili došao na vlast. U ime revolucije Srbijom hara 20.000 ustaša koje je on uzeo u partizanske jedinice u na kraju rata 44. I koliko je uzeo, ne znam, sada ustaških oficira kojima je dao činove i postali su oficiri JNA. Oni ubijaju po Srbiji u ime revolucije, a u stvari je to fantastična prilika bila da nastave genocid koji su radili u Hrvatskoj i Bosni. Oslobođenje, kaže, kakvo oslobođenje kada su oni pobili više ljudi u Srbiji nego Nemci? Kakvo je to oslobođenje da i dan danas mi pričamo da nemamo slobodu? Nemamo slobodu od relikta titoizma, od tog mrtvačkog sanduka u koji su nas ukucali. Dokaz za to je što više nema svesti da nešto treba, da je potrebna revizija istorije zbog komunističkih laži na svakom koraku. Da mora da se napiše nove istorije i da se to potpuno sve preispita i prevrednuje. Umjesto toga imamo slavljenje Tita na RTS-u. Naši istoričari ne rade ništa. Doslovno, nisu ni za šta, Bog ih nije ni za šta dao, uključujući ovu mlađu generaciju, koja već više nije mlada, jer nemamo ni jednu knjigu novu koja osporava
takozvane komunističke istine, ono malo ljudi što ima služe za podsmeh. I njima se smeju. Smeju im se deca i kopilad titoizma, među kojima ima i zvaničnih istoričara. I šta onda da se priča? Ova zemlja, dokaz izgubljenosti ove zemlje i naroda, vidi se po izgubljenosti takozvane elite, jer elita vodi narod. Nema elementarne svesti, dakle, u potrebi da se pročisti istorija. Nismo raščistili svoju istoriju ni Prvog svjetskog rata, gde su Englezi radili sve snage protiv nas. Ludi Karađorđevići su se držali Engleza kao da nisu znali ništa šta nam Englezi rade. To im je bila uzdanica. Znači, Prvi svjetski rat nismo raščistili, Drugi svjetski rat nismo raščistili, ništa nismo raščistili. I to je jeza gledati kako se priča o tome kao pre 50 godina. I logično je onda da ljudi kao ja zvuče i izgledaju svima kao bele vrane ili crne ovce. Ja samo kažem, zapanjen sam činjenicom da iz moje generacije nema nikog. Kaže, svi smo odrasli u istim uslovima, pa kako, majko, mu nas šačica, nismo se upecali na taj komunistički mamac, te grusne, lažljive propagande, većina jeste, a onda kaže, kako ovi mlađi, to je generacija naših studenta, malte ne, pa kako oni koji su rasli posle Titove smrti, pa zato što je Titizam dalje vladao. Pa jedno od mesta sluđivanja, tokom levičarsko-boljševičko-titoističkog sluđivanja, je bio filozofski fakultet beogradski. To je zastrašujuće. Ljudi koji su izašli iz tog fakulteta pre 30 godina i danas su suludi marksisti. Pred njima ne možeš da pomeneš uopšte kad kažeš taj Marks ko je bio i šta je bio. Oni se šokiraju i onda se naravno suprotstavljaju i šta ti ja znam. Zato što su tamo sluđeni tipovi predavali. Filozofski fakultet je bio ispostava režima, a to što je bila svađa s Titom, zato što su se zamerili njemu, pa ih je izbacio s fakulteta, ali je ostao ideološki isti. Jedno vreme je to bilo oslabilo, kada je njih oterao, zato što je napravljena praznina. Pa je jedno vreme bilo lakše da se diše. Ali kad su došli njihovi učenici i stasali, onda ko ono, znaš, ko snegovi ruzmarin i šaš, se ponovo pokrilo. Kaže, čekaj, kako je moguće da mladi ljudi rođeni 70-ih godina budu oštri levičari i boljševici kao što su bili njihovi profesori? To je bilo potpuno suludo. Pa ja sam razmišljao da napustim studije zbog toga. Sam se pitao, šta je ovo, je li ovo naučna ustanova ili partijska škola? Koji je ovo vrat? Ali sam konstatovao na vreme. Ako napustim studije, svi će me proglasiti za propalicu. Evo vidi, nije u stanju bio završen fakultet. Pa ti nije nizašta. A taj će sutra biti kriminalac. I ja sam na prve dve godine bio katastrofalan na studiju. Sam bio na muci, vjerovao. Nisam mogao da podnesem to toliko, jer ja sam se još u srednjoj školi pitao i pitao sam i profesore neke stvari za koje su mi rekli, pošto su bili pametni, kad porasteš, kašće ti se samo. Jer su znali da žive, neće ni oni da rizikuju, da meni odgovaraju, pa da sutra da ih privode. Ele, dakle, to je što se tiče 29. novembra. To je postao, to je preraslo u tužan dan Srbije. Prvo, što se uopšte pominje? A mora da se pominje, jer je to jedan od teških neraščićenih računa. Naš srpski neraščićen račun, koji nam je uvalio austro-ugarski kaplar, koji je došao na vlast sa dve rečenice kad je ušao u Beograd 20. oktobra. Sad će me Srbi zapamtit. I druga rečenica glasi, prema Srbije se imate ponašati kao prema okupiranoj zemlji. Što je tačno.
On je okupirao Srbiju partizanima. I ni dan danas nije oslobođena zemlja Srbije od titoizma. Ona će biti oslobođena kada komunizam bude imao isti status, maltene, kao nacizam. Jer je ovu zemlju koštao više. Jer je imao prilike 35 godina da tiraniše Srbiju. Uključujući ono odvajanje Vojvodine i Kosova. I on im je zapržio čorbu u okviru svoje osvete sa Kosovom. Tako da to nije rešivo onako kako mi mislimo da jesmo. Toliko nam je to zapržio i toliko duboko je stigo. On je radio i oni su radili na odvajanju Kosova. A odmah od početka, pod idiotskim izgovorom, pa znaš kako je, te komunističke zemlje će se udružiti, Juga, Albanija, Bugarska, Rumunija, to će biti sve jedna država, to je Balkanska federacija, tako da nije važno, nisu važne granice. Neće biti važne granice. U tom okviru, oni su govorili, znači i Tito i Đilas i kompanija, Đilas više i ovi ostali, zato što je Tito bio luka, pa njima prepuštao da prljaju ruke. Pa kad je tako, onda može Kosovo se pripojiti Albaniji. To su govorili već 45. 6. 7. Pa može onda Kosovo se pripojiti Albaniji. Jo. Na stranu što su Šiptari rade od Prizrenske lige na tome, i to su i ostvarili sa pomoću Amerike. I šta sada mi očekujemo? Ali da ne ulazim sada u to, da se ostanem na ovoj temi. Dakle, nema razloga ni za kakav ponos. Na jednom portalu redovno se javlja slogan opozvati sve odluke drugog sedenja AVNOJ-a. Kad god to čujem, kaže, a ko ovo čuje? Jer u našoj vlasti, od Slobodana Miloševića, dakle od komunističke vlasti, do dana današnjeg, nema pomisli da li je nešto problematično sa tim odlukama vrhovnog štaba i Tita, svim odlukama u toku rata. I kako je opravdanje za masovna streljanja i u toku rata i posle rata? Revolucionar se od kriminalca razlikuje samo time što se štiti velikom idejom. A po tom velikom idejom, uzvišenom idejom, promoviše svoj niski materijalni interes. To vam je revolucionar. Koji inače ne zna što se veliki ideji tiče. Uopšte ne zna šta da radi kad dođe na vlast. Nego nagađa i udara glavom u zid ko muva bez glave. Jer je potpuni idiotizam. Doći na vlast i čitati Marksov kapital da bi izvukli pouku. A šta sad da radimo? Ono idiotski. To je isto kao da uđeš u kupleraj i čitaš Sveto pismo da bi video, da bi naučio šta da radiš sad kad uđeš tamo kod prostitutke. To je potpuno isto stvar. Što će reći, taj kapital nema nikakve veze s praksom. Čekaj. Kad su se posvađajući sa Staljinom, evo, ima svedočanstva. Mogu da se počitaju u bibliotekama. Kaže, mi smo onda čitali kapital da vidimo gde smo pogrešili. Kako mu stići kapitala da vidiš da si pogrešio, čovječ? A ovaj bio engleski špijun. Dobili su optužnicu iz Moskve da šuruju sa zapadnim obaveštenim službama i tako dalje. Nikada nije smelo da se postavi pitanje. I danas se ne postavlja. Čekaj da vidimo mi. Jer u Staljinu je ekipa stvarno bez pokrića njega optužili. Da vidimo, ima li istine u tome? To niko nije smelo pisne. U vreme Golog otoka pogotovo i kasnije bi išao u zatvor odmah. Da neko je postavio pitanje, recimo na času na fakultetu, bilo gde. Pa vreme je da se pitamo... Čekajte, pa ima li neke istine u toj optužnici? Jer ti to stvarno bio nevin? Odmah lisice na ruke i robija, Sremska Mitrovica, ne znam, nija, Padinjak, levo desno. Ni dan danas se to ne zna. A on, danas se zna, jeste bio agent Kominterna, bio i engleski špijun. I Englesi su kopali i nogama i rukama kada je on došao u vas, da ga odvoje od Rusa.
A u to vreme, Staljin ima najjaču kontraobaveštajnu službu na svetu. KGB sve zna. Imali su svog čoveka u ovalnoj sobi u beloj kući, sunce liti tvoje. Znali su šta se priča u ovalnoj sobi kod američkog predsjednika svaki dan. I sad nisu znali, odnosno, neosnovano su optužili Tita, nije točno. I ovaj je znao da su u pravu, pa je pobegao na Brione. A novine su pisale, evo kako je drug Tito hrabar, u sred svađe sa Staljinom, on se kupa u moru, leta 48. Ali je hrabrost, pola sata motornim čamcem do Italije da pobegne. Što se nije kupao na Paliću? Kada su ruski tenkovi na granici, da pokaže hrabrost, što se nije kupao na Paliću? Koliko smo mi bili, koje ludilo su plasirali sa pričom, eto pogledajte koliko je on hrabar, on se kupa, baš ga briga. Pa briga, baš ga briga, kad čamac upaljen čeka, gdje bi ga, ako čuje, samo da su prešli granicu, on bi odmah pobegao. To je jasna stvar. Tako, ja sam zapanjen, ja ne znam, ali izglede Bog osudio, presudio tako nas, Šačicu, da posljednje godine provedemo u mukama zbog odsustva elementarne svesti u okviru brige o sebi koju uopšte nema. Jer onaj koji brine o sebi raščićava sobstvenu istoriju. Naša istorija je prepuna laži. Pa ne samo od 41. na ovamo, pa i od 14. na ovamo je prepuna laži. Samo da ne ulazimo sad u to. A istoričari nisu sposobni da to raspletaju. Kažu, slušajte bre vi, ovo je tako i nema razgovora. Ne možeš ti sa mnom da razgovaraš kad sam ja proveo u arhivama i gutao prašinu 3 godine da bi ovo napisao, a ti si sad pametan koji kažeš, a šta to pričate, nije tačno, Tito je bio veliki levo-desno. Pa bio je veliki zlotvor. Ja govorim kakav je bio prema Srbima. Zlotvor na tiho, dok je bio na vlasti. Jer su drugi radili prljave poslove, pa svaki kriminalac na vlasti tako radi. Uvek drugi rade prljave poslove koje on radi njihovim rukama. I onda je on čist. Ko je Baranju dao Hrvatskoj? Đilas. Ne Tito. Ko je sprečio autonomiju u Dalmaciji? Kad je Jovanka Broz Titu rekla, pa sad kad je Vojvodina autonomna, mogla bi da bude i Dalmacija. Jer je specifična u odnosu na Hrvatsku. Ko je to sprečio? Đilas i kompanija, ne Tito. Zašto? Zato što su bili njegove podguzne muve, jer su znali da preti opasnost od njega. I on sam pita, ajde Đido, kaži šta ti o tome misliš. Aj, kaži sam protiv, zato što znam da je ovaj protiv. Tu nije bilo slobode ni jednog trenutka. U najvećoj opasnosti od njega nije bio običan čovek s ulici, nego onaj koji je bio pored njega, u politbirovu. Taj je mogao da nestane ovako preko noći. Na kraju krajeva dobio je od njega tu vilu na Dedinju, koju je ovaj sve oteo, pa onda podelio. I preko noći mogao da bude odveden. Jer je imao verne pse koji bi na njegov mig, koji su skakali i hapsili, nisu pitali. Nisu ni smeli da pitaju. Pa su se pitali pred smrt. Jeli, šta smo mi radili? Jedan njegov ubica, znači, od 48. na ovamo, koji se proslavio, neću reći u kom gradu, je bio s nama na Hilandaru, koji je onu pravu, originalnu molitvu i, kako se zove, vidi sad nego se setim, liturgiju, 5,5 sati ona traje. Počela je u 4 ujutru, završena je u 9:30. Pa da, to ne izdržavaju ni njihovi monasi. Nas nekoliko, trojica, četvorica, smo izlazili svaki sat vremena diskretno i onda smo shvatili da i oni rade isto. Četvorica izađu, to su mladi momci između 30 i 50 godina. Trojica, četvorica izađu, trojica, četvorica uđu. I mi smo sedeli pored ove bunara sa vodom Svetog Simeona. I vidimo da izlaze momci i sedaju na stepeništu.
ne mogu da izdrže toliko. Ovaj zlotvor, Titov, je jedini na nogama prestojao celu liturgiju, klanjao se do zemlje i ljubio ikone, reč nije progovorio tih dana, bio sa nama. To su bile dve ekipe. Beogradska i ta, neću reći odakle, nema veze. Zakupili smo autobus, bili. Reč nije progovorio. I onda smo čuli da je bio udbaš, likvidator, šta sve nije. I kad se raspala Juga, čovek koji je pukao film, brzbolo se i poludeo. On je, kaže, bio izgubljen slučaj, izgubio razum, upišan, usran i tako dalje, moram to da kažem. Njega je izvukla rođena žena. Ali ga je savest oterala u manastire i crkve. Kaže, to što je na Hilandaru, pa to je samo jedan slučaj, pa on ide po Fruškogorskim manastirima. On će ostatak života provesti u pokajanju i kajanju. Kao što je počeo da se kaje Krcom, koji je sa prijateljem, osnivačem Avala filma, čovjekom koji je prvi doveo Orsona Velsa i Zapadne zvezde u Beograd, pa su zbog njega Bakarić, Hrvati i Slovenci išli kod Tita i žalili se, pa ne može Srbija da ima tako jaku svetsku firmu, pa je Tito inicirao uništenje Avala filma da je smanjena beznačajnu kuću, taj čovjek je otišao u Italiju i više se nije vratio do Titove smrti. A inače bio isto komunistički glavoseča sa Krcunom i oni su već 61. druge znali da sede po celu noć, piju viski i plaču jedan drugom na ramenu. Jer smo za ovo ubijali. I obojice su priznali da im se likovi ubijenih ljudi vraćaju u sećanju. I Krcun je bio vrlo nezgodan vis-a-vis Tita. Hrvati mu se žale, ovi su bili onako, ko oni u razredu koji otkucavaju i žale se i nikad nisu bili omiljeni. Ovi dolaze, trče kod Titi kao protiv Krcuna, evo rekao ovo, rekao ono, on peva srpske pesme. Sad očekujući Tito njega, jel? I na brodu Galeb, u jednoj prilici, kad je Krcun to čuo, on sedne, ovaj sedi u fotelji na palubi, on sedne na ovaj naslon, zagrli Tita ovako, stisne ga i igrale se delije na sve zemlje Srbije. Počne peva. Zajeba. I ovaj se izmigolji, ništa ne kaže, Tito, i ode. E zato je 65. godine poginuo na autoputu, namešteno. Likvidacija, jel? Onda je namestio isto Rankovića da smakne dobi. I tu takvu Srbiju, sa tim, njegovim ljudima, da obezglavi definitivno. Jer je Ranković dokazao da mu je bio veran do smrti. Kakvo prisluškivanje budalaština. To samo u socijalizmu takva budalaština može da prođe, zato što je vrhovni satrap to rekao. Pa niko ne sme da osporava. Jer on je prisluškivao sve. A ne njega. Ako je njega neko prisluškivao, to nije bio Ranković, to su bili Englezi. Velen. I to je namešteno. Jer Ranković je bio, ono, po redosledu i bio njegov naslednik. To ove Ustaše i Slovenci nisu, Kardelj i kompanije i Bakarić nisu mogli da podnesu. I oni su kod već matorog Tita izdejstvovali da se ovaj smakne. I uspjeli su. I za prisluškivanje. I tu budalaštinu decenijama slušamo, kao što sve budalaštine, opravdanja njegovih akcija, to su budalaštine i laže. On je naredio da se sruši most na Nereti kao genije, pa je onda prešao zeznu Nemce, jel da onda su prešli preko tog mosta. Jes vraga. On je naredio iz straha da se most ruši, je se plašio da će Nemci preko mosta doći i da će... A ne može da im se suprotstaviti. Zato je naredio rušenje mosta. Onda je poslao Koču da pregovara da oni pređu most. I eto viš kakva laž je u pitanju. Sutjeska isto. Pa na Neretvi su ostavili ranjenike pomru, bre. Nema te revolucije, u revoluciji ne pita za ljudski trošak, pa to ne postoji, u revoluciji nema morala. Zato je ona užasna, tu nema, oni se hvalili moralom, ne uzimaju ni šljivu kad prolaze kroz selo, ne sme
ne smeš da pipneš žensku, streljat će te, za šljivu će te streljati. Pa dobro, se to si tamo nešto pisao, ne znam, partizanska etika. Pa tek u knjizi o Milutinu si video problem, kaže, kad Milutin priča, pa kaže, kakva bre to vojska koja ništa ne uzima? Pa da to ima, pa to nikad nije bilo. Kaže, kad vojska ide, sve uzima, snabdeva se, Koševo. Ma sve uzima, provijent ovo ono, sve živo. O, prva vojska bre koja ne uzima ništa. Ni šljivu. Posle rata seljaku nisu ostavili ni šljivu. Otimali su sve. Plačeš, kukaš, nemam da dam, nemam ljudi. On te odcepi, kaže, ti moraš daš 200 kilo brašna. Kaže, pa nemam. A on kaže, pa kupi. Pa da kupim. Prvo, nemam čime. A drugo, pa svih ostalih ste otali. Od koga ja da kupim? Jedino u inostranstvu. To je bio taj otkup, to prvi godine, kada se dodvoravao Staljinu u sred sukoba, rade tu kolektivizaciju, dodvorava se Staljinu da dokaže da je na pravom putu. Pametni ljudi govorili, to vodi u propast, oni su insistirali, posle nekoliko godina su priznali, pa jeste propast. Upropastili smo selo. I ukinuli to. Moj deda ušao sa dva dorata, izašao sa dve rage koji su crkle posle nepune godinu dana. I govori je, kao i svi seljaci pametni, govori, pa ovo je propast. Kako kolektivizacija, jebote. A ona propala u SSR-u već. Samo što su tomu držali na silu. I zato je ruski seljak bio ko prosjek. To je sreće, eto ti sreće je. Oni nisu bili u stanju sreće, donesu ni sebi, bre, doneću celoj državi. Hajde, pustite priču. I onda mi slavim 29. novembra. Dobro, kad sam bio klinac, ništa nisam znao, ono, svi slove, daš, kupuju gajbe piva, nose, jebote, prasiće vrte, pevaju je, hajde sad. Šta znaš kao klinac, ne znam ništa, onda kad saznaješ, dolaziš prvo u sukob sa svojim roditeljima, jer oni jadni, ne, nije reč o tome da li oni veruju ili ne, nego oni moraju s tobom da se sukobljavaju, bojeći se da ćeš ti stradati s tojim pričama, ako pričaš to van kuće. I ne ćeš stradati ti, nego ti i tvoji roditelji će stradati. Pusti priču, zato je on mora, bi je dužan da ti se suprotstavi. Kaže, čuti bre sina, bre, ne znaš ti. Šta ti znaš istoriju? Koga ti to slušaš? A onda kad omratari te obojice, kaže, sine, bio si upravo, ali nisam mogao da te pustim. Hajde bre. I tako, to što se 29. novembra tiče. Evo sada, to je isto dan albanske zastave, koji RTS proslavlja otkad je promenjena špica dnevnika, jer špica dnevnika je crno-crvena. I ja od tada dnevnik RTS-a ne gledam. I pitam se, ili je to napravila neka budala, ili neki pokvarenjak koji je to podmetnuo nama. Jer to je albanska, šiptarska simbolika, crveno-crno. To nikad nije bilo naše. Zna se kako je naša, mora da bude u Trobojci, kao što je bilo ranije špica dnevnika. To je neviđen skandal, niko nije na to reagovao. Mi toliko ne brinemo o sebi, da je to zastrašujuće. Ne može svako da radi šta hoće. Ono što smo govorili u zezanju kao studenti, može majmuna da nam proda umjesto klavira. Pa ljudi imaju oči, bre. Pa ko je to odobrio da se uopšte vrti svako veče takva špica? Naravno, reći će, pa to nije važno, pa vama ništa nije važno, zato smo ostali bez ćirilice u Beogradu, jer nije bilo važno kako pišeš. Da li je latinicom i ćirilicom? Pa kad nije važno, što pišeš latinicom? Kad nije važno, jel da? Što ne pišeš ćirilicom? Nije važno. Evo, koliko u Beogradu ima u knjezi Mihajlovi ćirilice? Ajde vidimo. I ne samo u Beogradu, nažalost, po Šumadiji. Šta se ovo događa? Eto, u okviru satiranja srpske nacije pomoću jugoslovenske prokletinje, kad je počelo uništenje srpske nacionalne ideje 18. godine, definitivno, a pre toga se radi na tome, jugoslovenskom orijentacijom cele srpske inteligencije. Vuk Karadžić, srpsko-hrvatska varijanta, latinica ćirilica, samo kod Srba, već 50. godina Hrvati su to izbacili, o tome se čutalo i stalno se čuti u ime Bratstva jedinstva kog uopšte nema. I to Bratstvo jedinstvo se manifestovalo 90. godina kakvo je.
I nema nikakve priče. Nije uopšte pitanje kakve su Srbi imali stav u Srbiji prema Slovencima, Hrvatima i muslimanima, jer se pokazalo kakve oni imaju stav prema svojim Srbima tamo. I da se nisu digli, bilo bi ponovo istrebljenje kao 1941. Eto ti, bratstvo, jedinstvo. Ali narodi su seđali i pili kahvu. Bolan, a kako sad odjednom, bolan, niko te nije pitao, mi nismo znali koje vjere, što je ordinarna laž. Jesu, sedeli su, pili su kahvu, to je tačno. Ali svi su znali koje ko. I koje je vjere i sve su znali. A to što su pili kahvu, ne znači ništa. A evo zašto. Na ratištima u Bosni, evo je tam pouzdano za Trebinjsko ratište, ratovali su i Hrvati i muslimani i Srbi, to je poznato, ali manje je poznato da je bilo pauza u ratu. Kada su se okupljali na ničijoj zemlji, pili rakiju, mezili slaninu, razgovarali i onda opet odlazili i ratovali. Pa i u vreme rata su pili kahvu. I to se dovikivali. Ono, pauza, ne puca se. I kaže, mi donosimo lozu. A oni ga odande, mi slaninu. I nalaze se Srbi, Hrvati, muslimani. Za kako ko? Srbi, Hrvati, Srbi, muslimani. Meza i piju i razgovaraju. Jebo, mate, ti mene zamalo juče ubi ko zeca. Pa će si našao na mene, pa jesmo li školski drugari? Ma nisam te prepoznao, jed ga ja pucam, jer meni je važno da roknem Srbina. A on kaže, pa ja, kaže, a ti meni kam? Jel ti imaš nešto protiv što se ja muslima? Ne, ja ništa. Pa što ratujemo mi, jeli? E, to nikada nisu naši vajne intelektualne glave raščistila, taj fenomen. To pripisuju ruralnom primitivizmu. To govori da su oni idioti. A to kaže u stvari da politika i rat nema nikada veze sa ličnim odnosima. Ti možeš da budeš prijatelj sa bilo kim na ovom svijetu. Kad izbije rat, vi ćete se razdvojiti. Svako na svoju stranu, svako svome jatom. I posle rata opet možete sediti zajedno. Nije vam važno čija je strana počinila zločine. Ma čine i jedni i drugi. Rećiš, pa kakve to veze ima lično sa nama? Ja jesam ratovao, ja jesam pucao, ja nikog nisam ubio golorukog, ja nisam učestvovao ni u kakvom zločinu, ovo je to drugo, kaže, pa nija. Pa mi svi dalje družimo, a ratovali smo. Jer u politici nema ničeg ličnog, a rat je nastavak politike drugim sredstvima. To ne shvataju, zato što su naši profesori, uključujući čuvenog Ljubu Tadića, nama pričali doslovno gluposti. Jer kad je dolazila ta lekcija na dnevni red, oni su nama pričali nešto drugo. Umjesto da su rekli, da, jeste. To što je Karl Schmitt napisao je tačno. Politici nema ničeg ličnog. Ne, oni su govorili ovako. Karl Schmitt je to napisao, ali on je nacistički profesor bio. Tako su nam govorili. Čekaj, ali reci mi da li je ovo tačno ili nije. Pusti sad nacistički profesor. Svi profesori u Nemačkoj od dolaska Hitlera na vlast su nacistički. Sebi. Kaže, postoji šačica profesora na univerzitetima koji su se izvukli, pa je zagonetno kako su se izvukli, da nisu morali da se izjašnjavaju. Kako je to moguće? Kao što su svi u vreme Tita bili komunistički profesori i žvaku njegovu revolucionu i marksističku nama na fakultetima, to su bile studije društvenih nauka, bre, i filozofije. Žvakanje ideološke žvake. I kako sad on nama da kaže, vidite ovo što je rekao Machiavelli, pa je to istina. Kad je službenik režima, onog koji je makijavelistički postupio dolazeći na vlast, a Machiavelli je napisao sledeće. Ako hoćeš da osvojiš vlast i da je zadržiš, moraš da budeš spreman na zločin. Ali, kad u to kreneš, moraš da ideš do kraja, do deteta u kolevci.
a to je u ono njegovo vreme bilo srogavanje aristokratske porodice koja vlada u gradu državi, Firenci, ovom onom, Milanu. To su sve bili gradovi državice. Ti smičeš aristokratsku porodicu koja je na vlasti. I odatle ide ono mafijaško, ma jeste on mali sada, ali on će poraste pa će da dođe da mi se osveti. Ko kad kaže Don Čići u Kumu 2, majici, kaže, pa vi to je mali, pa ima samo 9 godina, pa nemoj mi njega, ubio si mi sina. A on kaže, he, ali on će poraste, ko što i poraste i došao da se osveti, jel da? Doći će da se osveti. I Makeveli kaže, do deteta u kolekciji moraš sve da pobiješ. Da bi ti vlast bila sigurna. I kako sada da komunistički profesor, bilo koji, ovi najčuveniji pogotovo su nas najviše zatucavali, da prizna Makijavelija, kad je ovaj radio tipski isto, nije ubijao do deteta u kolevci, ali je upropašćavao familije tako što je oca pokupe streljaju, ne znam, dan danas gde su mu kosti, pa se porodica nalazila kako znala i ume da opstane, jer je ubijao sve koje je cenio da mogu da budu konkurencija. Pa je prvo omladinu poslao da izgine na sremski front. A, znaš, lekari, industrijalci, ovi, oni, svi dobrostojeći ljudi, koji su uglavnom bili dobrotvori srpskom narodu, oni su mogli da budu središte opozicije. Znaš, to je moralo da se pobije i da se razbije. Jedino tako je mogao da osigura svoju vlast. I koga je onda da okupi oko sebe? One koje je mogao... Socijalistički režim je vid korupcije. Korumpiranje naroda. Koga? Pre svega bezgaćana, oni koji nemaju ništa. I kada dobije nešto, njegovi potomci danas kažu, pa šta hoćete, dobili ste sve, mi imali smo sve. Mi smo živeli bolje nego cela istočna Evropa, pa jeste na američkim kreditima. Da, oni tamo nisu imali američke kredite. I sada vi tu pričate, profesore, dobili ste sve od tog režima. Jesam ja nešto tražio, majko li vam baš? Pa ja sam protiv tog režima zato što je davao, a zato što je prvo sve oteo, pa da bi opstala država mora da daje. A sve je oteo prvo. To je bolesno. Naučili su ljude da dobijaju, a ne, pitaju, jel, a šta treba mi da damo za ovo? Prećutno znalo se šta se daje. Duša i zadnjica. To se znalo. A laže se i dan danas da... Ne, nije. A ja kažem, ja sam protiv tog režima, jer priznajem onaj režim koji uspostavi uslove da možemo mi svi da zaradimo za sebe svojim radom, a ne da nešto dobijam. Dobijam samo od mame i tate dok ne poraste. Nijed koga više ne možeš da očekuješ. I roditelji, ako su pameti, reći će, sine, da znaš, kad izađeš van ove kuće, ništa nećeš dobiti. Nijed koga. Moraš sa svojih 10 prstiju da radiš. E, to sam ja hteo. Nemoj da mi daješ ništa. Neću da budem nikom ništa dužan. A ovo je logično, pazi. Ako ti dam vilu, dobro mesto, zato što si član partije, pa moraš ti to nečim da platiš. Plaćali su vernošću, jel da kažem, mora si da daš dušu i zadnicu. A to znači, kad ti iskoriste zadnicu, ima da ćutiš. Dušu, kakva glupost da dolazi od njega i sa vrha partije, da ponavljaš kao istinu. Iako ti se prevrće u stomaku, ali moraš nečin da platiš pobogu, pa ne može džabe ništa da se dobije. To je feudalni princip. Kao što su feudalci, vitezovi, nakon domača i što se borio, jel da, dobija zamak i manje robove, odnosno kmetove, ali je njegova obaveza bila da iskazuje vernost prema suverenu, odnosno kralju, i kad ovaj pozove da ide u rat. I znaš, ti si tamo, vladaš sad, ne znam, evo u Mačvi, ti moraš da dovedeš 150-200 vojnika sa sobom. Ti moraš da ih obezbediš. Ti obezbeđaš sve i konje i oružje, oklope, sve živo. I to ja podrazumevam da ćeš ti to dovesti. Idemo u rat. Ti dođeš sam. Šta je ovo? Da ti vojska, bre. Pa znaš, nisam imao... Kako nisam imao nikog?
Odmah ostaješ bez toga. Tako je bilo kod komunista. Tako je bilo. A naši disidenti, čuveni, su mislili da mogu da kritikuju Tita, da se suprotstavljaju njemu, bez posljedica. Znači, nisu provalili. U kom su oni ključu? Da se sve plaća vernošću. Kada su pokazali da nema vernosti, potpuno je prirodno što ih je otkačio. Potpuno prirodno. Kaže, pa čekajte ljudi, pa i vi ste sve dobili. I sada vi meni, ko Žika Pavlović, koji je rešio da otrcava socijalizam Titov tako što je snimao filmove u najgorim kvartovima, da je on to nalazio svakom u čas. I to je začetak crnog talasa. Potpuno je prirodno što oni zabranjuju crni talas. Jer to ti režiseri su uopšte postali režiseri zahvaljujući partiji. Ma nema veze što si završio akademiju. Ako nisi bio partijski čovjek, ma ti nisi imao šanse da snimiš ništa, ni dokumentaraca, kamoli film. Film košta. Dobili stančuge u centru Beograda, dobili vile, ovo ono, senjak, dedinje, i sad oni hoće da budu pametniji od Tita. Ajde da budemo realni. Kako si to i zašto si dobio? Dobio si ni na šta, samo se traži vernost. I Mihajlo Marković sa humanizmom paradira i on kritikuje. Pazite, kritike su u redu, one stoje. Ali ne može on to da uradi bez posledica. O tome se radi. Što se posledica tiče, danas kad pogledamo, ne možeš ništa da zameriš režimu. Jer uzvraća. Čekaj, samo što ne kažu. Pa lafe, pa ti ne otplaćuješ ovo što smo ti dali. Pa ne može onda više. Aj sad idi kući. Molim lepo. A kukali su, jedini Mihajlo Marković nije kukao. Svi ostali su kukali, eto, terali nas fakulteta, ostali im je plate. Nijedan od njih nije napisao ni jednu knjigu za tih 20 godina su bili van univerziteta. Nijedan od njih nije napisao ozbiljnu kritiku socijalizmu. To je bilo sve bilo sporadično. A zašto? Zato što su verovali u ideju i da ih je on pozvao. Pred smrt dotrčali bi u svi. I oni su slavili 29. novembar, naravno onda. I kako sad, pazi ti, koja je to bila situacija? U kući slušaš priču zvaničnu. Ideš u školu, slušaš istu priču. Dođeš na fakultet, tamo te tek zatocavaju marksizmom i revolucijom. Pa čekaj. Kaže, optužija je profesora da kvare omladinu. Pa svi su kvarili omladinu. I režim i oni. Jer oni su bili instanca režima. Danas može da se kaže da je to bilo kvarenje omladine. U ono vreme je bilo pravo i najbolje moguće vaspitanje i obrazovanje omladine. Evo. Da su nas učili, pravi život jedino revolucionarni život, žrtve je život za veliku stvar, pa su govorili, evo, vi mladi niste ni za šta, jer niste sposobni da budete revolucionari. I to nam je rekao jedan znameniti naš koji je bio kasnije ovih od 90-ih u politici. Ja sam na poslu, ja sam već imao neki 30 i nešto godina, zamalo ga da pošaljem u 3 p.m. zbog te rečenice. Zamalo da ga pošaljem. A vi, kaže, ništa nije, zašto vi niste sposobni biti revolucionari. Nisu shvatali da ne smeš da budeš revolucionar u zemlji koja je nastala revolucijom. I hvalili su se da su marksisti u marksističkoj zemlji. Pazi junaštva. Pazi junaštva. Odeš na Severnu tribinu i hvališ se da navijaš za Crvenu zvezdu. Da, kaže, ja sam zvezdaš. I sad, kaže, vidi koliko sam hrabar. A nije mu čudno što ga niko ne gađa paradajzom, što ti ja znam. Ajde ti izađe, idi kod grobara pa reci da si zvezdaš. I moramo pošteni, ja kažem, moramo da budemo pošteni. Tih 70-ih poznih i 80-ih ranih, jedini koji je mogao danas da kaže ja sam bio hrabar, je Kosta Čavoški. Zato što je govorio ja sam liberal. Nije rekao da je marksista. A inače je cimer Slobodana Miloševića i Nebojše Popova s pravnog fakulteta iz Lole doma. Njih trojice su bili u jednoj sobi. On može da kaže, ja sam bio hrabar, ne vi. Jer ja sam zagovarao liberalizam i govorio sam liberal. Tada, moj. I on je izbačen s pravnog fakulteta. Sa Vojom Koštunicom i tako dalje.
Ali da se ti hvališ da si marksista u marksističkoj zemlji, kaže, pa dajte ljudi, pa ih hoćemo. Kad ćemo se uozbiljiti? Zašto ja ovo pričam i ovoliko? Ovo samo ilustruje koliko smo mi izgubljeni i da ništa nismo raščistili. I današnji simpatizeri, znači vremešni simpatizeri naših tih praksisovaca, na ovo reaguju šokom, šokiranjem, kad kažem ja, pa čekaj, koje to junaštvo, drugo. Oni su izneverili, oni su princip vernosti narušili. A to su disidenti, znaš, koji hoće u stvari, a neće, znaš, ono, da ne kažem sad onu narodnu izreku, pa misle, eto, pošto je Marks bio za kritiku, pravi marksisti su oni koji kritikuju i sebe i druge. Eto, mi smo kritikovali našu partiju, a oni nama tako. Pa to samo dete tako zamisli. Zato što je Marks bio kritičan prema svemu sad i govorio o samokritici, a on je prvi psovao i sve snage onoga koga kritikuje dok je bio živ. A on bio nemoćan, inače da je mogao satrobi ih u zemlji. I sad kao, jao, eto, izneverili su marksističke principe, a mi smo za kritiku, e onda kad smo stasali mi, pa došli, znaš. Pa kad smo iskazali kritičnost, onda su se oni pokazali gori od Tita, malte ne. Znam nekoliko slučajeva da su se pokazali, kao što pa čekaj, evo, jeste. Nisam teo da se raspravljam, bio sam matar, digao ruke od svega, već od tih stvari tada. Rekao, dajte, pa, ajde sad podnesi kritiku. Ali, pa, nismo kritikovali njih, nego Marksa. A oni skaču za Marksa. Oči da ti vade oči, evo. I onda sad kažem, mojim godinama ovako sad, pa šta su oni znali? Pa ništa, oni su bili infantilci komunizma. Kao što su bili mladi ljudi kad su ušli u to, ostali su infantilni do smrti. Nema razvoja samosvesti i obrazovanja i da ono shvataju ko što je bilo. Pa evo Dobrica Ćosić, pazi, njegov junak Dušan Katić, mislim da se zove, iz porodice Katić Šubene, one koji provlači od vremena smrti pa do vremena vlasti 2, Titov adjutant, vreme vlasti 2, to treba pročitati, to je dobar roman. On je Titov adjutant kao oficir, general, naš otvara ona šestora vrata kada Tito izađe. I u jednoj prilici kada Tito izlazi iz Mercedesa, on vidi da se Tito upišao. Pantalone upišane. I ne može da uzdrži, počinje da se smeje. Zarazno da se smeje i da se cereka. I sad ovi gledaju ostro, šta se ovaj smeje. I kad shvate zašto se smeje, je izbačen. I služe sve. I on završava na Dunavu Pecajić. To izbacivanje sa funkcije je doprinulo da se on osvešćuje. I pre Titovu smrti on je osvešćen. Čitaš i kažeš, vidi ovo, ovo je super, ali to je Dobrica Ćosić. Družio se sa praksisovcima i ja kažem ženi, čitam to na Zlatiboru 2006-2007. Preko Geđa je odmako najviše u tom osvešćivanju, pa on sa ovim praksisom više ne može da razgovara. Kad te jeseni, čitam intervju s njim u novinama, pita ga novinar kako bi se ponašali kad bi se ponovo rodili, sve da se ponavlja, a on kaže, radio bi isto, ubijao bi četnike. I kaže, ono, pa sad ovaj fenomen. Kako je on mogao da obrazuje lik Dušana Katića, a on je ostao isti, ko Mihajlo Marković i ostali. Pa kako, pa i sad ovaj fenomen. Očekivalo se da će reći, ma dajte, pa osvestio sam se, pa sasvim nešto drugo mislim, ajde, bili smo mladi, levo, desno, kako to već kažu, oni koji imaju iskustvo, koji su povukli lekcije. Znate i ono, u ostalom, mlad čovek je lud, ako kao mlad nije revolucionar, a ako je u poznim godinama revolucionar, onda je glup. To je rekao Čerčil. To je to. Ne. On kaže, ja sam isti. Što znači da, dobro, pazi, disidenti generalno se ne osvešćuju, zato što se oni drže ideje, oni su disidenti zato što si ti izdao ideju. A mi se držamo ideje i dalje. I onda se to svodi na ono, mi bi to bolje od tebe radili. I zato je on s pravom optuživao njih od Beograda do Zagreba da hoće vlast.
Jer to je vlast na osnovu ideje. I kada oni kažu, mi znamo ideju bolje, a to su rekli indirektno u svojim tekstima, nego ovi vlast. Logičan zaključak, pa ovi hoće vlast. A onda je Milan Kangrgović Zagreba prvi, 81. drugi, rekao, jeste, tačno, ja hoću vlast. A pojma nije imao ni o čemu. Samo je znao da trabunja i da ponavlja, da prepričava Marksa, nema nijednu ozbiljnu analizu. Nijednu ozbiljnu analizu taj čovjek nema, a ovdje je slavljen na filozofskom fakultetu. Kad on dođe, to je bio praznik, ono to terali studente, malo te nekanžio u amfiteatru da ga slušaju. Kaže, koga smo mi slušali? Dobro, ja nisam išao na te teravente. Eto, to ti je to. I sad, danas imamo sve relikte toga. Da nismo u stanju da ubedimo, recimo, na RTS-u, nemojte to da radite, nema ko od autoriteta da kaže, pa nemojte to da radite, slavite ti tako od 69. godina. Svako večer sve televizije prikazuju filme, Retva si utjeska, levo desno, Bulajić caruje, ordinarne, gnusne laži, milioni i milioni potrošeni, jer to su filmovi o Titu, taj morao se troši, jel? A druga stvar, više nema ni autoriteta. Ko da se sluša? Ko ima autoritet danas? U bilo kojoj oblasti. Pa ti na internetu ćeš čuti savete, lekarske savete od amaterčina, nemojte slušati doktore, oni ništa ne znaju. Evo imamo lek za ovo, imamo lek za ono. Za nedelju dana nema te bolesti. Onda pogledaš cenu, a cena 5600 dinara, a kaže 50% popusta, još samo 48 sati. I to ste na vlakuš. Sve stručenci, za sve imamo stručenke. Ali diploma više ne znači ništa. Između ostalog i zato, što zaista više ne znači ništa. Što nam se školstvo tako surovalo. Od osnovne do univerziteta da, kažeš, pa stvarno, šta znači diploma danas? Moramo priznati, samo na ovim tehničnim fakultetima se to još drži, jer ti ljudi su izloženi proveri. Znaš, oni idu napolje, zapošljavaju se još uvek i jedine diplome koje važe napolju su te i medicinskog fakulteta. To Nemci priznaju. Naše lekare zapošljavaju. I njihovi odlaze u Južnu Afriku, tamo gdje su veće plate nego u Nemačku. Zato oni nemaju lekara. I njihovi lekari odlaze. I onda ajde iz Srbije, oni to priznaju, u redu je, ali koliko sam čuo, ne znam da li je to istina, ne možeš tamo da upišeš specijalizaciju kao lekar opšte prakse. Pa da, evo vidimo i to što ste rekli profesora za Tita, on je sahranjen bez petokrake na svom grobu. Odnosno na svom grobu, a evo sada umjesto jedne petokrake nam se nudi 12 petokraka na zastavi Evropske unije, sa nešto više duplo. E sad, što se toga tiče, to što nam se nudi, prvo i prvo, kad god ti nude nešto nepoznati ljudi, s kojima nisi ni u kakvim srodničkim odnosima, pitaj se zašto ti to nudi. To je lepa pouka iz američkih filmova, gde se promoviše individualizam u stilu sad tu se ratuje, ovo ono, a glavni junak uopšte ne daje pet para. Kaže, pa kako ti to tako? On kaže, pa to nije moja borba. Nego on čeka da to pogodi njegov interes. E, onda će se uključiti. I sad kada oni, često u njihovim filmovima je to, sad neko nešto radi dobro, a on pita, ali jeli, zašto ti meni pomažeš? Dajte, to je oči čist račun. Zašto mi pomažeš? Jer zato što me voliš ili očekuješ nešto opipljivo da ti uzvratim? Kod nas, nažalost, toga nema. Mi idemo, to je potpuno blesava logika i ideologija, mi idemo u napred, napriorno poverenje. I podrazumevamo, ali to je infantilan stav. Podrazumevamo da je onaj drugi nas voli kao što volimo mi njega. To je infantilan stav, to je egocentrični stav. Kad ja univerzalizujem svoj stav i pripisujem ga tebi, umjesto te pitam, je li ja, što ti misliš? Mada to naravno uslovno, zašto? Zato što zna se za to, ali se ostavlja po strani. Zna se, ja kažem, pa čekaj, pa znali su ljudi zašto nas 18. godine Hrvati i Slovenci vole? Znali su. Kaže, ovo Srbija dolazi s vojskom, bre. U Zagreb, nema kako.
Nema zaštite. Mađari će da nas uzmu ako ne idemo s ovim naivcima. Pa hajde idemo onda s njima. Slovenci isto, Austrija će nas progutati. I zahvaljujući blesavoj srpskoj politici, ti imaš danas Hrvatsku i slovenačku državu. I Bosnu. Jer kad je kralj Pera došao na vlast, jedna od prvih njegovih poseta po Srbiji bila je došao je u Sjenički kraj. Došle su glavešine muslimanskog naroda i dali mu izjavu, sad je došlo vreme da se vratimo veri naših predaka. To su glavešine muslimanske. On je rekao, nemojte, nemojte, ostanite to što ste. Ne. A da je rekao, dobro, u redu, oni bi se vratili pravoslavlju. Bila bi sasvim druga situacija. Šta da se priča? Znači, to apriorno poverenje govori, mi očigledno ne vodimo računa o svom interesu. Jer ovo, možda da ti se ne sviđa, ali moraš priznati da je to racionalnost. Čekaj, što ti meni pomožeš? To je meni logični komšija da me pita. Pazi, on gura kola da se isparkira. Kako poprično parkiramo tamo kod mene, samo na kola mogu da se odgureju, ostavljamo u leru. I sad ja priskačem i guram. I sad ako on mene pita, ili što mi pomožeš, ja se neću začuditi. Ja ću mu govoriti. Pa vidim da se mu učiš pomoći. A to nema toga. Nego mi hoćemo da usrećemo. Pazi, 14. godine donosimo deklaraciju zašto Srbije ulazi u rat. Ne za oslobođenje i zaštitu svoje zemlje, nego zbog južnoslovenske braće. Pa to je neviđeno. Pa to je kafanska rasipništvo. Kafansko rasipništvo. To je kao ono što je, što se zna po Vojvodini, Nemci naši domaći, pre rata, su znali da napijaju naše ljude do momenta da on skida košulju, e sada, ili skida košulju za sledeću rakiju, ili skida košulju da bi dokazao svoje bratstvo prema bratu Nemcu. Kaže, a zašto to radiš? Kao i Rusi. Ne znamo za meru. Onaj ko ne zna za meru, stradava. Da Rusi ne znaju na meru, pa tada vidiš kako piju. Ne treba ti više ništa. Kao on pije vodku iz ovake čaše. I još traži od tebe da piješ s njim na iskap. I su toliko. Ja sam to odbijao. Bez pardona. I to su naši ljudi na Kosovu prihvatili. I ubio sam u prilici, hoće sa mnom čovek da nazdravi, jedan onaj lokalni tamo funkcioner. Čaše za vodu, ej. Rekao, šta je ovo? Pa kaže, vodka. I to ono, znaš, brudaršaft, pa da popijemo na iskap. Preko ne dolazi u obzir. Ako nađe nekog drugog. Kako? Pa nađe nekog drugog. Može, ali čašica rakije u lik. I na kraju su mi doneli to. Znaš, pustite te gluposti. Ali nema mere. I zato Rus nije ni zašto posle 35. godine. To je poznato fenomen od alkoholizma. Jel? A i kod nas nema kulture pića. Nema, mi nemamo kulturu pića. Pa zato imaš ta napijanja. U vreme socijalizma, ajde, to je bilo razumljivo. Ljudi su bežali alkoholizma. I u Rusiji, tamo se zapati alkoholizam i sve snage. A državi je odgovarao da ima veliku prodaju votke zbog poreza. Jer je oporezivala to. A pijanice su kupovo. I 70. godina bilo poznato, ide Rus ovako, ko Napoleon, sa 3 prsta. U stvari sa 2 prsta. To traži 2 partnera. Onda se jedan priključi, obojica ide s 1 prstom. Nema, niko ne progovara. Priključuje se 3. Skupe pare, odu u prodavnicu, skupe flašu vodke. U prvi haustor uđe popio na brzaka i raziđu se. I znaš se sva trojica pijeni. Tako je bilo. Znači, bio je raširan alkoholizam. Zašto su bili najuspešniji u šahu na svetu? Pa ti se isključiš od svega. Ti gledaš, analiziraš, pa ti je tu, postaješ ekspert, pobeđuješ. Ne može niko te optužiti ni za što, ništa ne pričaš. Ja to bio raširan šah. Ljudi su bežali u sebe. Druga stvar, kaže, jebote, u moskovskom metroju svi čitaju. Kad uđeš, svi čitaju. Ne novine, roman.
Turgenjev, ovaj, onaj, Tolstoj, pa čitaju zato što je bilo opasno komunicirati, da se ne izrekneš nešto. I onda se izoli od svih i on čita. Dok ne dođe po svoje stanice, zaklop izađe. Sad su oni kulturni, vidiš, oni čitaju čak i u metrovu, a mi ne čitamo ništa u novinama, ako neko lista novine. Pa zato što je drugačija situacija bila. Kod nas je stradavao samo u kafanama ili još negde, a tamo bio oštriji režim. Tamo su logori radili do 70. godina. Ne znam, možda su radili kasnije. Znači, ono što je Hruščov kao raskino sa staljinizom, šijom i gađura, kakav raskino. Pa ti si imao staljinizam. Imao si hruščovljevski staljinizam, koji je bio blaži na površini. Imao si titoistički staljinizam, koji se ispovedao kao samoupravljanje. Pa čiji je staljinizam? I šta je staljinizam? Totalitarizam. U totalitarizmu ne smeš pisneš. Možeš samo da slušaš. Ako si beznačajan, društveno, politički beznačajan, e onda si mogu da živiš. Niko za tebe ne zna. Ali pazi koja je to bila pozicija. Nije beznačajan bio onaj koji je imao bilo kakvu službu, a pogotovo onaj koji je bio neki privatni. O, privatno, bo sam bio proklet. Znači, ti si mogao da budeš alas. Eto, na Dunavu živiš, pecaš, živiš od te ribe, niko ne zna za tebe. I tada si imao mir. Ali morao si da platiš onu dozvolu za pecanje državi, evo, to si morao. Ali, to je bio taj beznačaj. Inače, ako si nešto hteo, pa nego se batao, pa kao ekskluzivno društvo, znaš, kad te prima u članstvo, ima ili članarina, ili da se plati na drugi način. Ali smo bili učeni da se ništa ne plaća. I evo i danas imamo priču. E, školovanje je bilo besplatno, zdravstvo je bilo besplatno. Danas je isto kao što je bilo i tada. Sad kad kažeš, oni ne mogu da... Kako? Pa isto je. Jer ako si na budžetu, kao student, ti ne plaćaš školarinu. Država plaća sve. A kao privatnik, na privatnom univerzitetu, tvoj otac sve to plaća. I onda vidiš koliko košta. Kako je zdravstvo? Pa besplatno je zdravstvo. Pa nego šta je neko besplatno? I šta ti plaćaš? 50 dinara participaciju kad izađeš od lekara. Sestra kaže, dođite da je 5 banki. Pa koliko košta boravak u bolnici? Pa tam niko ne zna u ovoj zemlji koliko košta nedelju dana u bolnici. Zato što je besplatno bre za nas. To shvatite, to nije promenjeno. Što se školstva tiče, i zdravstvo, ništa nije promenjeno. E sad šta je promenjeno? Pa vrlo malo je u stvari promenjeno. Jer svesta je ostala išta. Ali se prave bajke, a nekada vidiš u vreme Tita. A u vreme Tita, pa kao, pazi, u profesionalcu onom. Kako beše? Balkanski špion. Kada žena ovog ludaka, ono dođe s pijace. A Borat Todorović sedi, jer ga ovaj doveo. Da ga ispipa, pa ono razgovar komšija, pa mi se ne vidimo. I sad ona ulazi. I o čemu priča? O cenama, jel? Da, da je sve poskupeo. Kako je ovo užas, jedan sve poskupeo. A on, no jebem ti sunce, kako možeš pred njim izdajnikom jednim, je špijunom stranim, kad je otišao, kaže, sti luda ti pred njim. On kaže, pa tako je. I uvek je bila kuknjava. Uvek, cene skaču. Kao i danas, cene skaču. Jao, male plate, penzije. Prošlo je to vreme i sad su se naši pametnjakovići koji uopšte tada nisu bili ni rođeni. Koji kažu, to je u vreme Tita kako se živelo, putovalo se. Radnik je mogao od jedne plate da kupi fiću. Ej, pazi, od jedne plate radnik kupi fiću. Jer kad krenu fantazije, to je poznato, to je grudva snega, nispadina, koja sve veća postaje. I laže postaje sve veće. Putovalo se. Nas pašas bio cenjen u celom svetu. Niko se nije pitao, zašto je Tito otvorio granice? Neću sad to da ulazim, govorio sam to 10 puta. Zašto je uopšte otvorio granice? Dok su svi ostali držali zatvorene granice, niko nije mogao da izađe. Ni iz Rumunije, ni iz Bugarske, ni SSR-a. Zašto je Tito otvorio granice? Pa zato što su stasale generacije kojih se uplašio, a ne može da ih sistem proguta da ih zaposli. I onda kaže, otvori granice, neki idu u Nemačku da rade. I kaže, čekaj, šta je ovo? Ovo je pravi socijalizam i bajke nam priča o budućnosti, ja moram jedan kod Nemaca da radim, da bi se radio da napravim kuću.
I ako ti to ne mogu zaradim da napravim kuću. A posle 70. godine ukinuo i te kredite koje je tam ranije bilo. Pa šta je ovo lakrdija? On tamo paradira u dvoru i vozi se Rolls Royce-om. Posle smo čuli troši $1 milion dnevno. To su bili troškovi njegovog dvora. Ja moram vrniti tako od Nemaca. Pa zato su smislili vic, sreću se on i Hitler na nebu. Hitler pita, jeli, kako je dolazio? A kaže, me dobro, je lijepo, evo vidiš, kaže, moji ljudi dolaze kod tebe u Njemačku da rade, a tvoji ljudi dolaze kod nas na more. A kaže, pa što smo mi ratovali kog vraga? Pa ja sam to teo isto. Da se kod mene radi, a da mi se mi odvaramo kod vas. Ne vidim kod svrhu, eto je bio vic koji nije smeo da se priča na glas. I tako ti je to. A ovo sa Evropskom unijom, je li to u stvari opet jedna priča da se utopimo u neku veću masu, a da opet... Prvo, Evropska unija, ako isključimo da je ono u fazi propadanja, jer ovako luda politika kakvu vode, mora da vodi njihovoj propasti. Mislim, prosto dezintegracije unije, na to mislim. To kao prvo, drugo, Evropska unija, dakle, ako opstaje, ona je smrt za male narode. A mi smo mali narod. Zašto je smrt? Ako stvarno realizuju ono, bilo je to u velikoj meri ostvareno, da možeš da radiš, ne moraš da budeš u Bugarskoj kao Bugarin, ti možda izađeš, Poljak može da izađe da radi negde drugo, to je smrt za male narode. To se vidi na Bugarskoj, kažu da je pala skoro 3 miliona stanovnika, to se vidi na Hrvatskoj, koja je pala isto, drastično, hrvatski demografi upozoravaju, zvone na uzbunu, ali vlasti niko to ne sluša. Što će reći da je odliv strahovit i male države su osuđene na nestanak. Dakle, u Evropskoj uniji čak i ako opstane, za male narode sreća ne može da bude. To ne shvataju političari tih malih zemalja, zato što su kampanjci i njima dobro dođe žvaka u Evropskoj uniji svetoj budućnosti da ne bi radili ništa ozbiljno. Kao što se ništa ozbiljno nije radilo ni u vreme Tita, jer se govorilo o svetloj budućnosti komunizma i te budalaštine, to je kod nas zamenjeno pričom o Evropskoj uniji. Moći ćeš da radiš gde hoćeš, moći ćeš da studiraš prvu godinu u Beogradu, drugu u Rimu, treću u Parizu, četvrtu u Berlinu, i da diplomiraš u Londonu. Neviđene budalaštine. Elementarne parametre su zaboravljali, ali to rade i stručnjaci kada prodaju dušu i kada zvaničnu žvaku koja je ponižavajuća za njih, kao slušajuće, kad je preuzmu. Pa sad ovo. Dolazak ozbiljne grupe ljudi u bilo koju zemlju ugrožava radna mesta domaćih. Ugrožava radno mesto. Prvo, uzimaš radno mesto Francuzu, Špancu. Uzimaš to jedno. Drugo, daješ priliku krupnom kapitalu da ne daje velike plate, odnosno da razmišlja o tome da ih smanji. Jer, kažu, ovi dolaze iz Srbije, Bugarske, oni će da rade za 500 evra, ne moram da plaćam svog radnika 1000 evra. Ali ne može to da spusti, ali može da radi na tome da koči povećanje, ne brinu. Jer ima jeftinu radnu snagu. To je drastično iskazano, recimo, u američkom građanskom ratu, samo što o tome se ne priča. Zašto je Sever bio protiv ropstva? Sever je bio razvijeniji. Kažu, zato što je bio razvijeniji. Ma pusti ti to što je on bio razvijeniji. Sad smo bili majmoni na jugu. Bio je protiv ropstva. Glavni koji su bili prodali, to su bili ovi veliki biznismeni koji drže sve. Ali zašto? Pa kad se oslobodi ono tamo hiljade i hiljade crnaca, će biti jeftina radna snaga koja će dođe na sever. Onda ćemo ovim domaćim moći da oborimo Nemce. Za nas je mila majka. Zato su oni bili protiv ropstva. To je priliv radne snage kao iz Evrope kada se ono početkom 20. veka doseljavaju. Sve gola sirotinja. Iz naših krajeva, Italije, Irske, Nemačke, obarili su namnice domaćim radnicima, mogli su da obore, jer ima ko hoće. Ti nećeš više da radiš za $100. Pa ima ko hoće. Ne da ima, nego
Stotinu njih umjesto tebe će doći. Kao ovdje gradski prevoz sad. E, i ti imaš tu činjenicu, drugo, smanjuje se broj stanovnika, smanjuje se natalitet, mali su osuđeni na nestanak. A pogotovo kada uzmemo obzira, ko je tu Uniju uopšte napravio? E sad je jasno da tu Uniju više, kao da je napravila Amerika, koja je inače protiv nje. Jel? A u stvari i jeste, jer je Evropska unija napravljena u američkoj zoni. Zoni američke kolonizacije. Jel? Pao je Berlinski zid, Rusi su otišli, ostalo je ovo, pod kapom NATO pakta. Pod tom kapom se pravi Evropska unija i ko se pita ko će ući u Uniju? Pa Amerika, ne Brisel. I onda ti dođe Amerikanac, da li je ambasador ili neki izaslanik, i kaže, Srbija je na dobrom putu, mi se zalažemo za ulazak Srbije. Kaže, ko si ti da se pitaš me? Pa to već govori, šta je ta Evropska unija? Karikatura. Ne, on je ozbiljan. Ovo jeste karikatura. Jer oni određuju. Ali da bi ušao u Uniju, moraš da uđeš u NATO. A kad uđeš u NATO, moraš da kupiš odmah oružja najmanje za 5 milijarde dolara. Koga? Ruskog oružja, jel da? Ne, nego našeg brata. I oni profitiraju kako god okrenu, pogotovo sada, od ovog rata u Ukrajini, uništavaju definitivno Uniju, koja više nije, u stvari, neozbiljna tvorevina. To više smešno, možete razgovarati o tome. Sa Rusima šuruju ispod žita, jer kupuju od njih sve, a zabranili su Evropi da kupuje. Prodaju Evropi duple ono što od Rusa kupe, što ovi ne smeju, i profitiraju na Angro. I kažu, čekaj, pa što bi rekao doktor Nele Karajlić, koja je ovo za jebancija? Velikog ranga. Ali, pitanje, evo, čitam, juče, u Bundestagu se smrzavaju poslanici. Nema grejanja. Imaju dilemu kako da drža sednicu. Hladno, bre. Znaš ono koliko je ono sala. Nema grejanja. Pa onda, mislim, savjetuju stanovništvo šta da radi, da sede kolektivno, da se greje u jednoj prostoriji. A onda ide vest, onaj Scholz izjavljuje, ko je ono birokratsko budaletina, majko mila. Nemačka je rešila problem gasa i energije tako što će uzimati od Norveške i... Da li je Azerbejdžan? Ne. Katar. Kako ćeš iz Katara dopremiti? Nema gasovoda. Kad nema gasovoda, tebi treba 10.000 brodova. I ovo što prodaju tečni Amerikanci, kaže, pa tu treba 1.000 tankera. To oni nemaju. A jedan tanker ne znaš ništa. A i da imaju, kaže, kako ćeš sada od obale, recimo od Rotterdama, dopremiti do Nemačke? Kako? Vozom? Kamionima? Minirali su Severni tok, zna se ko je to uradio, koliko su Evropljani podguzne mule, vidi se po tome što Šveđani izjavljaju da su pokrenuli istragu, skoro 2 meseca posle toga, pa sad oni pokreću istragu, i rezultat istrage kaže, izvršena je diverzija. Kaže, pa to smo znali. Jeste li ustanovili ko je? Ma nema šta se ustanovljava, zna se. Nije u Rusiji u interesu da minira tok, Severni tok. Kad prodaje samo Kini i Indiji, Rusiji je u interesu da prodaje. Zato oni prodaju Amerikancima. A ovi pljuju po njima svaki dan. I njima je u interesu da prodaju svima. I sad će oni da miniraju. Pa to je žvaka za ludaka, to je za debila. Dakle, zna se ko je to uradio. Ali pošto je uradio Amer, ne sme da pisne Šveđanin. Nego kaže... Ustanovili smo da je izvršena diverzija. Ma nije majke. 30 metara cevi nema. I sad oni su ustanovili izvršena diverzija. Veliki rezultat. Toliko poniženje da dozvole sebi. I tako da ih mese. To ipak nije mogo niko da sanja. Pazi, pogotovo jedna Nemačka. Pa čekaj, ta Nemačka ima 80 miliona stanovnika. Prva ekonomska sila Evrope. Ima i kod njih još uvek tinjajućeg nacističkog ludila. I da sluša. I radi protiv sebe. Mada, kuva se na sve strane, bune se, ali bune se stanovništvo. Jer oni su postavili te vlasti. Zato je taj Scholz beznačajni birokratska mrlja. Zato je tamo onaj Macron. Znaš, tamo...
da ne govori. Zato i u Engleskoj je ovaj Indus koji ima 750 miliona funti i on će sada da izvlači englesku ekonomiju i sad će onda brine o prosječnom Englezu koji, nema, koji ne zna šta, šta će kako da namiri potrepštine i u čime će da se greje sad ove zime. Sad on da brine o njemu. Dajte ljudi, a njegova žena naslednica, čerka jednog od najbogatijih Indusa. Ko je on? On je potpuno beznačan. On dolazi u, dolazi u Ukrajinu kod onog idiota. Onaj idiot, onaj Zelenski. I šta je on značaj, a ovaj pošto i ono će neki značaj da istakne. E, to nama je bio premijer. Ko je taj tip? On je potpuno beznačajan. Pa on je u Engleskoj beznačajan. I neverovatno kako su beznačajnih ljudi postavili na vlast. Koje, kaj je beznačajnosti? I onda naravno mogu ovo da radim. Jer kaže, pa kako je nemačka ministarka mogla da kaže ne interesuje me šta misli narod? Pa zato što je narod njim postavio. Jel' tako? Da je narod postavio, ona to ne bi to nikada rekao. Nego, dobro, to je demokratska simulacija. Stalin ipak bio u pravu. On je prvi rekao, u demokratiji pobeđuje onaj ko broji glasove. A ne onaj ko je glasao. Demokratska simulacija, ona postavlja i svoje ljude. Pa to smo videli kod nas, jel? Jedno se priča u kampanji, onda dođu ljudi koji rade sasvim nešto drugo. Je sad, aj sad ti to istaraj, znaš. Jedan čovek, 10 ljudi, 1000 ljudi, to ništa ne znači. A ti nemaš stranku koja će da insistira, pa kako? Kad svi jedva čekaju da se utale. Svi čekaju se utale. I ko je od ovih, evo naših, na političkoj sceni, trenutno izdržao u borbi za srpsku nacionalnu stvar? Za srpsku, ko je izdržao? Evo, sami razmislite pa kažete koliko ih ima. Koji su ušli u vlast? A svi su se busali u grudi. Ali kad uđe, velika su to iskušenja, ne izdržavaju momci i devojke. Politika je takva, znaš, tu je vlas, mas i slas. Slas je sama činjenica vladavine nad ljudima. To treba shvatiti, to je u ljudskoj psihologiji. Da se uživa i u vladavini nad ljudima. Kao direktor, evo, koji imaš ovlašćenja zvanična, pa kažeš, ja ovde mogu po ovlašćenjima, evo da otpustim čoveka. To donosi neko zadovoljstvo očigledno. Zašto to kažem? Pa zato što nismo videli direktora koji nije hteo da ostane što je moguće duže na toj funkciji. Ima ih koji su sastavili po 30 godina. S druge strane, svi oni kukaju. Jo, pusti me, ne znam gde mi je glava, pa ja ne mogu ništa od ovog posla, pa ja jedva čekam da se ovoga oslobodim, da mi prođe mandat. Ono prođe mandat, on konkuriše ponovno. Pa šta je sad? Pa to je znači žvaka za nas, a ti ustavljaju. Da ne govorimo sad što se tale, krpe, ovo, ono, ulaze u aranžmane, degažmane, levo, desno, šta se sve radi. Ajde na stranu to. Govorimo o vladavini nad ljudima. To donosi zadovoljstvo. To je jedno, drugo. To je pokazatelj moći. I novac. Ovaj može da ti sredi. I novac. I na to se pada. I kada uđe Hohštapler u kafanu, svi mu se smeškaju. Zato što je moć. Smeškaju mu se i računaju, pa možda nosi časti piće, pa ima par, može. Časti celo kafanu. Po pravilu to ne radi. Ja kažem, evo recimo, u Crnoj Gori bio sam. Veliko nezadovoljstvo Milom Đukanovićem. U narodu. Veliko nezadovoljstvo. Eba. I baš sam pričao s jednim momkom, pitao sam, je li, a kada bi sada Milo ušao u kafanu, sada ljudi, koliko bi ljudi izašlo? Ušao Milo. Ajde da računamo da su svi na rečima protiv njega. Kada on uđe u kafanu, koliko bi ljudi izašlo? A koliko bi od njih koji izlazi mu rekli, Milo, zato što ti ulaziš ovdje, meni obraz ne dozvoljava da s tobom šedim, no ja izlazim. Koliko će mu to reći? Niko.
On kaže, neće. A koliko će da izađe? Da li će izađe 2, 3, 10? A da drže na sebi, izašli bi svi? Pazi, hipotetička situacija. Svi su se izjasnili da su protiv njega. I ima konsenzus. A kada on odjednog ulazi Milo? Sede za sto. Ko će da izađe? Ja se pitam da li bi izašao. Da li bi izašao i 5-6? A ko će da mu kaže? Pa nikomu neće reći. A zašto? Pa ovo je moć, on može da mi zaprži čorbu. Jedva sam zaposlio dijete i sada ja njemu da to kaže. Pa ne mogu i ja. Onda će neki reći, pa ne mogu ni ja. Svako ima opravdanje. E, zato hostapleri vladaju. Jel da? I samo je Dritan ponovo potegao pitanje šverca cigara. Samo Dritan. Jel? Niko nije dalje potegao to. A da je ovaj uključeno, to je jasno. Dobro, nećemo sada njemu da veze. Ali to je moć. Znači, a bilo je ljudi koji znaju ko je Tito i u vreme socijalizma. Mnogo ljudi. Ali kaže, čuga, on je sila, neće šut s rogatim. Jer ako padnemo u nemilost, nikome neće preskočiti pomoć. Jer svako čuva svoju zadnjicu. Ajde, pusti priču. I zato je teško protiv satrapa pokrenuti protest koji će voditi i njegovom svrgavanju. Strašno teško. Mora da se ukuva dobro da bi ono naš puklo da izađe ko ono što je 5. oktobra. Ipak bilo iznenađujuće kad sam ja video iza mene cela Knez Miloš ulica puna sveta. Kada dolazi Velja Ilić s kamionima, odjednom se to napunilo. I onaj trg pred Skupštinom. Jer ja sam bio prvi sukob, ja sam sat i nešto ranije, prvi sukob bio na stepeništu s policijom, to je bilo 20 demonstranata. To je bio prvi sukob s policijom, nigde nikog nema. I tu sam bio s nekim ljudima iz mog instituta, u onom parkiću, pionirskom, i ono odjednom, kao ono poplava kad dođe, jednom voda, kaže, sve je bilo normalno i samo naišao talas, sve ono. Kad ono dolaze zastave, kamioni, i znaš kako je ono strmo, kada dođe, izađeš iz parka, pogledaš dole, prema ministarstvima, puno. Odjedno. I kad su došli ovde, policija Suzavac, ovo ono, provalili skupštinu, zapalili, nose stolice, slike. Ja sam rekao, kad se zapali parlamentu, sreća ne može da bude. Nema ništa ni od parlamentarizma, ni od demokratije. Nema veze što se to desilo stihijski. Nikakve veze. I tako i bi. A da, evo vidimo da se to što su oni tada proklamovali kao svoju politiku nastavlja i dan danas i ipak sad se ogoljeno traži kao jedini uslov, dakle nikakvi, da kažemo, zakonski uslovi se ne traže, ne traži se nikakav finansijski uslov, ne traži se nikakav, da kažemo, ni civilizacijski uslov, traži se samo jedno, dakle, politički uslov, to je da priznamo Kosovo kao državu i da okrenemo leđa Rusiji. Pa naravno, kako nam je politika bila ovih 20 godina? Od kad su došli ovi koji su došli na američkim parama i morali su da budu verni. I oni su to plaćali vernošću, čime drugo. I to su žestoko plaćali vernošću prvih ovih, do dolaska Vojislava Koštunice. Sve su ispunjavali uslove. Ni vlast Vojislava Koštunice nije bilo neko cveće, ali do tada to je bilo sačuvaj Bože. Jer morale da se otplati. I otplaćuje se. I naravno da oni i dan danas režiraju ko će biti na vlasti, a to što ovi naši pričaju da oni su autonomi i tako dalje, pusti priču. To je jasno. I sad, pošto smo već uigrani u toj igri, plesu sa Evropom i sa Amerikom, potpuno je prirodno, s obzirom kakve su uslovi ispunjavali ranije i kakve ispunjavaju do dan danas, o čemu se više ni ne priča, da to traže. Jer na kraju krajeva, pa ti kažeš da si za Evropsku uniju, a i vrapci znaju da je Evropska unija i sve članice, prirodno je da su protiv Rusije i prirodno da su u NATO paktu. I sada kada tebi to traže, šta si čuđavaš kod svraka na Jugovini? Pa šta si očekivao da neće da traže? Pa ti kažeš da si za evropske integracije. Pa jel jesi? Pa hajde uvedi sankcije.
uđi u NATO. Ti kažeš, pa neću, nisam član. A oni kažu, pa nećeš ući dok to ne uradiš. I šta sad? Hoćeš odbiti? Nema niko peke od naših političara da odbije. I ono što sam rekao još 2002. godine, mi smo u Mišolovci. I evo ti, to je Mišolovka. A šta naša vojna inteligencija misli? Šta bi bilo kada bi Aleksandar Vučić objavio, evo, prestajemo sa evropskim integracijama, nećemo zato što traže da zavedemo sankcije, zato što traže priznanje Kosova. Bili bi jedini slučaj države u svetu koja se odriče dela svoje teritorije, to je ono kao, nije to klanje vola zbog kilo mesa, nego to je odsecanje sebi kilo mesa sa butine. Radi nečega tamo. Šta je bilo? Kad ga i ovako napadaju za sve što radi, kako bi ga tek napali zbog toga? U ovoj zemlji vlada teško licemerje. I oni koji govore da su za Kosovo, i oni su licemeri i računaju da je ono izgubljeno. Ali neće to javno, ne smiju da priznaju. To je jedno, a drugo, ipak je naša nacionalna osobina da nismo sposobni da se suočavamo s činjenicama. I zato nastradavamo često. Ali zašto govorimo o licemerju? Od tablica i ličnih karata, mnogo je krupnija činjenica da je predato jezero Gazivode i elektrosistem Kosova. Ko je pomenuo predaju elektrosistema Kosova letos? Od naših analitičara niko. Niko. Jesu li znali za to? Pa mora da su znali. Kako ja znam? Zato sam postavio pitanje u jednom intervju, otkud to Srbija i zašto ima 2 miliona tona uglja na Dunavu, u Bugarskoj, zakočeno zbog niskog vodostaja, ne mogu da se dopreme do Smedereva i Beograda. Zašto 2 miliona tona uglja? Pa nema Srbije uglja. Pa nema, zato što je sve predato Šiptarima. Nema više ni uglja, nema trepče, nema struje, i taj je ugalj kupljen za termocentral. Kostolac Obrenovac. Ali nijedan analitičar to nije rekao. Pa čekaj, zašto mi 2 miliona tona? Sad je bio predsednik Azerbejdžana i juče vest kaže, naša nova ministarka energetike, struju ćemo dobijati iz Azerbejdžana. Zašto mi dobijamo struju iz Azerbejdžana? Pa zato što nemamo dovoljno struje, elektrosistem Kosova predat Šiptarima. A to što oni ne znaju njime da rukuju, pa i dalje imaju problem sa strujom. To je njihov problem. Šta se to mene tiče? Nek se posmrzavaju. Ne interesuje me. Ko se od nas interesuje kako živi komšija tu u zgradi? Niko se ne interesuje. To je njegov problem, je li tako? Šta me briga kako komšija živi? Još ako krenem se mešam, imam me izbaciš kuće, šta se mene mešaš? Ja pitam, je li komšija, ima šta da jedeš? Kako ti ne sremota, to ne me pitaš. To je ta logika koju ja koristim. Šta me briga, nek se posmrzavaju. I su hteli da se odvoje. Su hteli da budu samostalni. Ona ne brine o sebi. Dokle ćemo im, ono, ja, ali oni ne, evo, ne mogu, oni nemaju struje. Samo ne kažu, čekaj, ali dobili se elektrosistem. Jer to je krupnija stvar. Zato što licemer je u tome. Što vlasti spožita čini jedan po jedan krupan ustupak i odmiče to priznavanje, odnosno konstitucija samostalnog Kosova, pusti priču, ne mogu oni. Mogu, očigledno. Ne veze što im odlaze ljudi. Pa baš im briga što im odlaze. A javno, svi se busamo u grudi, ne damo mi Kosovo. A niko neće da kaže, prestalo je odavno, na najkrupnijim pitanjima, ej, pa čekajte, pa vi dajete krupne stvari. Pa nemoj da mi pričaš o tablicama kad su Srbe na jugu naterali još previše od godinu dana da uzmu te tablice. Pa šta to znači? Lične karte, pa šta? Poštuj realnost u ovom smislu. Jeste to oteto, Amerika je otela. Jeste, Amerika im je napravila državu. Ma, jeste to kilavo. Ali je to ipak nezavisno od nas. I oni se ponašaju kao država. To što mi mislimo da to nije država, to je naš problem. Ali oni se ponašaju kao država
I donose propise takve. Pa onda kažu, ne možeš ti da radiš u prosveti na teritoriji Kosova, a da primaš platu od Srbije. Nego ako ćeš da primaš našu platu, to znači da budeš kosovski nastavnik. I molim lepo. To je potez države. A to što mi mislimo, to nije država, da je karikatura. Pusti ti to. Koliko ima takvih država koje nisu države, ali ipak jesu. I šta imamo? Napustili srpski poslanici kosovski parlament. Su pre dve nedelje otišli i potpisali zakletvu. Evo ja imam zakletvu u telefonu. Zaklinjem se da ću interese Kosova braniti u svakoj prilici zastupati njenjenje. Potpis 21. novembar 22. ime i prezime. I ti poslanici su poneli, dakle, zakletvu u kosovskom parlamentu, a bojkotuju rad. Čekaj, pa kako ga ovde zajebava, bre, ljudi? Pa šta to znači? Pa je li bilo stanje, pre 10 godina stanje s našeg stanovišta, mnogo bolje na graničnom prelazu, odnosno na administrativnom prelazu, nego danas. Ne danas, nego pre 6-7 godina je počelo dole rastakanje. Kažemo, šta vi radite? Saučesnici ste sa samostalnosti. A sad mi treba da kažemo, a ne, mi nećemo, ma možemo da pričamo, nećemo priznati. Ali je naša vlast saučesnik konsolidacije. Oni se zaokružuju. Dobili su rudnike, dobili su elektrosistem, šta su sve, dobili su jezero Gazivode. Ko zna šta su još sve dobili, mi to ne znamo. Ko je to dao? Zašto si pristao na to? Ko te naterao? Kako te je naterao? Čekaj, ako si protiv, nećeš dati ništa. Ako si protiv, kad su oni uveli sankcije, ti ćeš da zatvoriš granicu da ne može Šiptar da pređe preko Srbije do Evrope. Procvilili bi za nedelju dana. 4000 Šiptara dnevno prolazi kroz Srbiju, idući za Evropu. Ne, mi nećemo uvesti sankcije. Pa ti si onda saučesnik, čoveče. Ovo je da čovek poludi u ovoj zemlji. Šta radi vlast? A da se krstiš i ne možeš da veruješ. Kako mogu to da pričaju u ovoj zemlji? Ipak odraslih ljudi ima više nego dece, valjda. Jer dece nemamo. Naš ministar prosvete kaže povodom ovog nasilja u školama pre neki dan na RTS-u, deca nikad ne mogu da budu kriva. Ja sam onda pitao, je li ovo idiot ili čovek? Odakle njemu taj idiot je u glavi? Deca ne mogu da budu nikad kriva. A deca, to je do 18 godina. Jer ovo, kad su izmakli nastavnice u ovoj trstveniku stolicu, tu su dva magarca od 18 godina. Kažemo, čak se ovo je priča. Kako mislite da vaspitavate decu ako nema pojma krivice? I ispaštanje zbog krivice. Kako roditelj može da pošalje dete u kaznu, kako se to kaže, kad dete ne može da bude krivo? Ste vi ludi? Kakav će to čovjek da odraste? Pa odraste takav idiot koji će se ponašati. Plus, isključili su ih iz škole, ali do kraja školske godine. Što će reći, vraćaju se 1. septembra u isti razred, ponavljaju, i sad treba ista nastavnica da im predaje. Pa ste vi normalni, bre? Že ljudi, pa u kojoj zemlji mi živimo? Pa najveći kreteni u ovoj zemlji su bili donedavno psiholozi. Je psihologiju upropastila Amerika kad je od nje napravila nauku, američku nauku. I najveće budalaštine koje dolaze odande opravdavaju naši psiholozi sa doktorskim diplomama. Kako je to vaspitanje? Ne možda bude krivo. Gde ćeš onda? S jedne strane treba da tretiramo dete kao subjekta i onda razgovarajte s njim. A s druge strane nema kazne. Ono ne može da bude ni nagrade. Ste vi normalni, bre? Pa nagrade i kazne su vaspitna sredstva. Pa ne moram ja njega da bijem. Ja mogu da ga kaznim tako što ću. Moram nešto da mu uskratim. Da bi od njega napravio čoveka, da bi mogao da usadiš osjećaj odgovornosti, da on zna sam šta se ne sme, šta se smeje, a ovako će onda odraste u džukelu koji nema tu svest. I kako maltretira nastavnika u školi, tako će da maltretira tamo nekog dok ne naiđe na jača koji kad ga tresne ima da ga sravni sa zemljom. Ovo nije normalno. I to su aminovali
koji su se uvukli u ministarstvo prosvete, ti plaćenici koji nisu oni glupi, to su plaćenici, i to se raširilo dotle da što se tiče ovih sadržaja oko homoseksualizma i te priče, biolozi brane, sad kad je napravljena komisija u ministarstvu pretrese udžbenike, biolog brani imat obraz da kaže, profesori biologije za biološkog fakulteta, da je njihova nauka potvrdila valjanost teorije roda. Pa kaže, koga vi pravite budalama? Kako to veze ima s biologijom? Teorija roda je ideološka stvar, nema nikakve veze sa biologijom ni sa organizmom. Ste vi ludi? Odnosno, vi mislite da smo mi ludi? I to je došlo sve preko onog zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja, koga bi trebalo odmah raspustiti i rastarati. Jer odante dolaze ti udžbenici. Onda kad netko otkrije budalaštinu, aha, diže se uzbuna, ajde da se to izbaci. Dakle, struke blamiraju sami sebe. Uveliko već. Izblamirali su se politikolozi, sociolozi, pravnici. Izblamirali su se i medicinari. Samom činjenicom, na primjer, ako ćute o stvarima koje se tiču medicine. Da, da, ali evo da vas pitam za kraj, da li će ovaj rat da se smiri, da li to može da se prenese ovde? Zašto vas to pitam? Ako Zapad, mnogi su govorili, ako Zapad bude tamo gubio pozicije u Ukrajini, jer očigledno je da je Zapad, da kažemo, direktan učesnik ovog rata, da li će on onda otvoriti ovde žarište gde ima nekakvu Srbiju protiv sebe i tu pokazati svoje mišiće i reći, o, vidite da smo mi i dalje ujedinjeni, da mi pobeđujemo, da je naša politika ispravna i tako dalje. Pa ja sam prestao, nešto se interesujem za to, priznajem, ali sam poslednjih dve nedelje se načitao stvari i naslušao protiv svoje volje koji govore da je stanje ozbiljnije u sledećem smislu. Da je Evropa uništava sebe, to je vrlo brzo postalo jasno s tim sankcijama. Ali da NATO uništava sebe, i SAD, ipak, ako računamo da je NATO njihova šapa, jel? E, to je novost, ipak. Jer oni su priznali ovih dana da više maltene nemaju šta da daju. Ukrajini su prazni magacini. A računaju, to kad kaže prazni magacini, ne mora znači doslovno su prazni. Jer oni moraju da računaju da imaju određen procenat oružja za sebe, ako su neka vojna sila. Kakva se to vojna sila ako ne, ako ima stvarno prazni magacin, jel? Međutim, kaže, pa evo Stoltenberg je rekao. Stoltenberg koji je bio protiv Rusije 1000%. Nećemo više moći da pomažemo Ukrajini. A to je oružje. To je pomaganje. Pa kaže ovako, arsenali su pali ispod 50%, što je za uzbunu, a proizvodnja oružja u SAD-u ne može da ima takav tempo da to brzo nadoknadi. Onda je pitanje, a čime bi to NATO ratovao? Mi samo ljude, puške u rukama. Jer su se zaleteli i Ukrajini su dali... Pa dali su sve što mogu, zato oni nezavisni komentatori u SAD-u već vrište i kaže, ma šta to radimo, bre, onaj propalitet nas vuče za nos i traže sve više, a mi naše pare, naših građana dajemo njima. E to odlazi, Bog sveti zna. I to oružje gde odlazi. Preko 50%, to niko, kao niko ne zna. Znaju, naravno, CIA zna sve. Pa će sutra podložiti tamo neki rat, ko zna gde. A što se nas tiče, moguće je to, ali kako je moguće? Neće oni da dolaze da ratuju. Oni će da nahuškaju, na primjer, rat između nas i Šiptara. Ove će da dignu da oni udare. Dakle, onaj ko je na Balkanu da ratuje između sebe, zavadi pa vladi. Neće oni da ulaze. A oni imaju dovoljno svoju muku sad s Rusijom, zato što Rusija očigledno svoje kapacitete nije upotrebila sve. I sad je tu boljka.
To je sve na nivou klasične artiljerije, u stvari. Pa se kaže 60.000 granata dnevno da se deformišu cevi ovih američkih topova, jer nisu planirani da se dnevno ispali toliko granata i onda se krive cevi, ne može više se puca, pa nose u Poljsku da popravljaju. Kako da popravljaju? Ne može cev da se popravi. Kad se poremeti kalibar, nema popravki. To je priča za malu decu. Ko je bio u vojci, to zna. Znači, kada ti preterano pucaš iz puške, možeš iz lovačke puške. Zato tu poremećaj kalibra malo to ništa ne znači, jer to ona je sačma, ali puška koja ima spiralne, one kanale, to kad se poremeti, džaba ti je. Metak nećemo, ne može više da ide kako treba. Plus, oni ne znaju da time rukuju i oni to u velikoj meri kvare upotrebom. Jer nisu obučeni, oni šalju ljude, malo da neko je kupe na ulici i šalju na front. Nećemo mi osporiti da se Ukrajinci bore. Bore se oni. To je isti narod i ovi regrutovani, šta će, kao i svi regrutovani. Kad dođe na front, mora se bori, pogotovo što ima mitraljez iza leđa. Onda se bori. Međutim, to nije rat bratskih naroda. Pustim, to što Zelenski režim regrutuje ljude i šalje na front, nije argument da je to rat bratskih naroda, to je rat ukrajinskog nacizma protiv Rusije i Rusije protiv ukrajinskog nacizma. A to znači zapadnog nacizma, jer taj nacizam nije došao, nije ponikao tek tako iz ukrajinske zemlje, koju su inače usput prodali već unapred kao dužnici, koliko su im ovi kao pomogli, da su zapadne kompanije kupile 17 miliona hektara. To je najbolja zemlja na svetu. Šta će s njom da bude? Evo šta će biti. Doći će odmah Monsanto posle tog rata i zatrovaće tu zemlju. Zatrovaće zato što, ono kao što su nas zasipali s neba, ta zemlja se priprema za Monsanto seme koje ne daje seme. I koje ti svake godine moraš da kupiš. A ovo što smo mi imali svoje seme, ubereš paradajz, ali ostane seme za sledeću godinu. E, nema toga. On hoće pare da ti uzme. Zato će ti doneti paradajz koji je jalov. Dobro, a na stranu što ništa ne valja, što je plastika, nego nema semena. A on kaže, pa dođi, ja imam seme. I to će tako da se završi i oni računaju tek da će da uzimaju velike profite na tako velikoj plodnoj zemlji, koja je 10 puta plodnija od zemlje kod nas u Vojvodini. Kad kažem 10 puta plodnija, to znači sledeće. Humus tle, to plodno zemljište. U Novojvodini je prosečno 65 cm, u Ukrajini 6,5 metara. Sloj. Druga plodna zemlja je Sibir. Ali oni to ne mogu da uzmu, jer zato oni šize, oni bi to da otmu Rusiji. Sibir je jedina, još uvek netaknuta zemlja na planeti zemlji. Netaknuta. Nije zatrovana pesticidima i ostalo. Elem, ovima se ne piše dobro čak i da rat prestane sutra, a kad će prestati ja to ne znam, jer meni je ovo blesava politika koju Rusija vodi, ali ajde da se ne mešam u to. Elementarna logika u pitanju ne treba biti general. Svaki rat ne počinje slučajno idejom da će kratko trajati. Zato što svako zna da rat mora da traje što kraće. Rešavanje ukrajinskog problema nije ratovanjem u Donbasu, nego su morali da osvoje Kijev. U svakom ratu se osvaja prestonica, zato što osvajanje prestonice obara moral za 70%. Ljudi gube volju, se brane. Odbrana narodno ruskog naroda u Donbasu, pa on se brani tako što se osvaja Kijev. Nema, pustimo vi priču. Pogotovo su objavili da oni se bore protiv nacizma ukrajinskog. S tim boriš protiv nacizma, braneći Donbas i napuštajući Herson? Ne volim o tome da pričam i da mislim. Oni se ponašaju kao mi, you know. Blesalo potpuno. Da li imaju, da li su izbušeni špijunima, ko to sve zna, baš me briga. Uglavnom, ako se Kijev ne osvoji, znači moraš da okupiraš Ukrajinu, čoveče, da bi ti to denacifikovao. Nećeš to uraditi. Ništa nećeš uraditi. Pokrenuo si akciju zbog NATO pakta, sutra će biti na granici. Šta god da uradiš, on će ti opet biti na granici. Evo, ako osvojiš Ukrajinu, pa u Poljskoj su, na granici su. Šta to znači na granici? Kako će to da rešiš?
To se rešava. Jedino, ukidanjem NATO pakta. A ne može Rusija da ukine NATO pakt. NATO pakt mogu da ukinu članice. Evo, kao što se Erdogan otima, evo, se otima Americi, neće s Rusijom da kvari odnose, nije dozvolio prolaz kroz Boston NATO brodovi. I ne samo to. Zašto je dobio bombe u Istanbulu? Zato što je Americima zapretio da će ih otrati iz Indirlik. I odmah dve bombe. Jer oni kad uđu, mogu samo oni da izađu, ne možda ih izbatiš. E ako krene da se raspada, to je druga stvar. Ali, Boga mi je pitanje da li će, a ne treba nije očekivati sad od Rusije da ona ukida NATO pakt, jel da, i da ratuje. Jer ako bi to krenulo, tu uvijek postoji rizik najgoreg mogućeg sukoba. E sad, izgleda da ipak ima pameti na zapadu, čim u poslednje vreme pričaju o snazi ruske vojske, o tome kako ona ne koristi ni 30% kapaciteta, na zapadu se sad priča. I posle ove rakete u Poljskoj, da NATO nema nameru da ulazi u sukob s Rusijom. To su novosti, to ranije nije bilo tako, ali to su novosti jer shvataju da bi se, ne bi se, da bi njihova majka Crnogoru prela, a ne Ruska. Jer su, eto, dozvolili sebi da se ispucaju pomažući Ukrajinu, da oni sada nemaju dovoljno oružje, jednostavno. I šta im onda ostaje? Da oni opale atomskom bombom? Pa onda nje nema, Amerike cele. Jer oni jesu opkolili Rusiju, ali Amerika je opkoljena iz Atlantike i Tihog okeana ruskim podmornicama. To su bulava rakete koje stižu za 5 minuta do San Francisco, Los Angelesa, Washingtona, New Yorka. To kad ode, unutrašnost ne znači ništa. A unutrašnost je pod pretnjom Yellowstonskog parka, koji je živi vulkan. I kažu arheolozi, speleolozi, koji su stručnjaci za to, ne arheolozi, vulkanolozi, kažu, kad bi pala atomska bomba na tlo Severne Amerike, da postoji rizik da se taj vulkan aktivira. Ako bi se on aktivirao, samo rubna područja Severnog kontinenta bi ostalo neugroženo. Jer to je, kaže, strašan vulkan. Koji? Kaže, svaki 12 do 13.000 godina se aktivira. Znači, to je aktivan vulkan. I ja sam gledao emisiju na televiziji gde kaže u stručnjaci, pa trebalo je on već da proradi. Po arheološkim nalazima, kad je posljednji put se aktivirao. To je opasnost za SAD i za ceo severnoamerički kontinent. Ne može ništa da se učini. Ali jedna nuklearna glava može da ga aktivira. Potres. Znači, to je kao ono, znači, kada se čovek napije, a trezen je. I ti kaže, što si jak, si dobar na piću, nisam znao, i udrži ga po ramenu. On padne na stolicu i pijan mortus, pa da proradi. I više ne zna za sebe, pada sa stolice. Tako je to. Znači, mogu oni lokalni rat da podlože, ako im je u interesu, pa zato i drže u stvari ceo Balkan kao uključeno ringlu. Opet naši veliki geniji nisu shvatali 90-ih, nisu oni Bosnu napravili zato što nisu znali, nego što je namerno napravljena kao rovita. Pazi, reći za njih da nešto ne znaju. Namerno je napravljena kao rovita da mogu da upale po potrebi. E sad, pošto maze bosanske muslimane, ja verujem da oni njih mogu lako da pokrenu. Ne mogu da pokrenu Srbe jer ne maze ih. Te prednje koje dolaze, likvidacija Republike Srpske, ne dolaze one iz Sarajeva, one dolaze prvenstveno, zna se, iz Londona i Washingtona. Pa onda ovi se junače, kao i Šiptari što se junače, samo su Šiptari priznali. Onda ovaj, kako se zove? Haradinaj. Haradinaj je rekao, mi ne imamo spoljnu politiku, mi radimo ono što Amerika kaže. Pošteno, brate, rekao. Pa jeste tako. Naravno da niste država, ali, ovi su im omogućili da se ponašaju kao država. I onda kada on dođe i sedne ovako sa našim predstavnicima,
američki zaslanik ambasador kaže, molim vas, to je državna mera, pa ajde, sporazumite se, nađite se, a to sporazumite se, nađite se, znači, ajde malo razgovarajte, pa ih onda priznajte. A ovaj zna to. Kurti to zna. I onda se ponaša, neće ono, ovo, neće ono, ono, zato što ima leđa. I za pitanje koliko ćeš ti izdržati koji nemaš leđa. A kad se braniš, ako se braniš, nije odlučujuće da li imaš leđa ili nemaš. Nego šta braniš? Ovo je odlučujuće. Hvala mnogo, profesore. Hvala i vama. Evo, sada smo se, kažem, uverili kako je naše stanje. Dobili smo dijagnozu. Lečenje će verovatno biti bolno, ali nadamo se da je moguće. A kad će da ga bude? Samo smenom generacija. Nikako da učije. Hvala vam, profesore. Hvala i vama, poštovani gledalci. Gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.